Dobroveče svima. Evo nas ponovo zajedno za 3 nedelje, odnosno prošle 3 nedelje od poslednjeg viđenja. Prošle nedelje imala sam jako mnogo obaveza i ja moram da kažem da je to možda bila i najteža fizički nedelja u mom životu. Naradila sam se i sada me boli sve, ali sam spremna da dajem odgovore na vaša pitanja. I eto, mislim, dobro je kad se čovek naradi, onda ga bole zglobovi kao medalje i dovoljno samo da se prisetim da sam posadila toliko mnogo i paprika i paradajza, mada eto imamo neki pad temperatura sada, nadam se da će sve biljke da izdrže, ako ne mogu ja i 5. put da presađujem sve te silne paprike, dakle ne može mraz toliko da ih gazi koliko ja mogu da ih presađujem, tako da eto nek bude motivacija svima nama u iščekivanju onog malog pada temperature ujutru. Nešto uvek govorim da sa 17 stepeni ne može baš mraz, ali šta god da bude, mi ćemo biti uporni. Danas je bilo veliko nevreme i zakačilo je dosta naših baštovana. Hoću da znate da smo svi prošli led, da su svi gubili biljke zbog mraza, evo nas, tu smo gde jesmo i dalje, sve su to iskustva, biljke se oporavljaju, pričat ćemo, vidim da ima puno pitanja na tu temu, tako da eto, ovdje smo da damo motivaciju i podršku svima onima koji su zahvaćeni danas velikim nevremenom, i smatram da je najvažnije da izdržimo u svemu tome i da nijedan gubitak nas na neki način ne prelomi, da ne nastavljamo dalje sezonu. To vam je kao neki filter, znate, ono kao pustite sito i ostane zlato. To zlato, to su oni baštovani koji su uporni, koji uvek idu dalje. Kao što sam rekla, svi imamo to iskustvo, prema tome svi smo ovdje, svi smo opstali, izdržali i svi smo imali veliki berbe na kraju. Dakle, nas tek čeka sezona, u toj sezoni mnogo izazova, ali mnogo je lakše kada smo zajedno. Vidim da je puno pitanja na chatu, a ove nedelje ćemo imati skraćenje vremena, kada se postavljaju pitanje do 21 će Piva da postavi rampu, zato što smo prošli put ostali zaista dugo i onda je to najviše zbog onih baštovana koji trebaju posle toga da čitaju, odnosno da slušaju te live-ove i moraju da ih slušaju iz više nekakvih delova da bi uopšte mogli da pohvataju suštinu, pa hajde da budemo malo solidarni svi, a svakako ima već puno pitanja i bit će ih još i ostaćemo dokle god ne odgovorimo na sva pitanja. Ja sam ovde kao u Space Shuttle-u, imam 4 sprave oko sebe, sa jedne sprave čitam pitanja, na drugoj gledam u vas, na trećoj čitam neke druge stvari, tako da eto, mislim, možemo lagano da krenemo u sam live zvanično. Kao što znate, na početku se dešava neka mala priča uvek koju zovem zamajavanje, zato što statistički najviše vas ima negde malo kasnije za nekih 15 minuta gde se svi ne sakupite, jer nakon toga se ta pitanja ponavljaju, pa zbog toga onako malo pričamo na početku kako bi vama bilo zanimljivije. I evo, pozdravlja vas mladi tim, oni su pripremili zamajavanje za vas večeras, oni su rekli večeras mi zamajavamo samu publiku, ja ne znam šta su oni pripremili večeras za vas, oni su rekli da otvorim to što su pripremili pred sam live, tako da ja nemam pojma o čemu se radi, uglavnom oni su rekli da žele da vam se obrate na neki način i da budu deo ovoga kad već mi to zovemo mladi tim ili naša djeca, kad već nisu u studiju i sada ću ja da otvorim da vidim, rekli su ne otvarati pre samog live-a i sada ću da otvorim da vidim šta su oni to nama pripremili. Ovako, oni su nam pripremili nešto mnogo zanimljivo i ovo je za mene iznenađenje, 6 rečenica koje izgovara Biljana na svakom snimanju i 2 koje izgovara siroti snimatelj. Ovo će biti jako zanimljivo, zato što 6 rečenica koje uvek izgovaram na snimanju, a opšte poznato da pružam veliki otpor snimanju i da tu dolazi do nekih blagih okršaja, to su svi ti naši okršaji su zapravo ljubav lično, gde moraju na neki način da me, kako bih rekla, oblikuju u youtubera, što ja nisam, tako da eto, zahvaljujući uticaju mladog tima koji, znate kako, mi imamo mladi stari tim poznaje granice, mladi tim ne poštuje nikakve granice i oni idu za mnom i samo
zvocaju i na taj način postižu rezultate, jer ono kao neka muva, ja samo teram šta će se desiti da prestane ovo zvocanje, šta treba da uradim, samo da mi se sklonite i skinete s vrata i uglavnom tu smo gde jesmo i to smo što stvaramo i tu smo na neki način prodrli među svet zahvaljujući timu koji je prilično onako dosadan, izvinite djeco, i trude se uvek da oblikuju mene. Sada ću vam pročitati rečenice koje Biljana izgovara na svakom snimanju, jadnom sirotom snimatelju. Prva rečenica: ako nastaviš da me gnjaviš, pustit ću sa lanca celi predatorski lanac na tebe. Živa istina. Dakle, tu rečenicu redovno izgovaram i pustim celi predatorski lanac, dakle njega potpuno sve pojede, a za razliku od mene on se uvek pita kako to da nijedna buba tebe ne ujede, pa nećemo i na mene, jel? Tako da ovo je živa istina. A druga rečenica: ne govori glasno i nesnosno, jer mi uzemiravaš spanać, a on tada naglo prosveta. Jeste, živa istina i ovo izgovaram. I to je onda kada se ne ubeđujemo da neki kadrovi trebaju da ispadnu onako kako treba da ispadnu, a ja pružam otpor svemu tome. Treća rečenica: izađi iz moje bašte i povedi svoju harizmu sa sobom. Tačno je, tu rečenicu zaista često izgovaram, zato što nekada znate kako svi nosimo svoje harizme i kada dođe ta harizma potpuno poremeti naše snimanje i onda ga ja izbacujem zajedno sa harizmom iz svojina, to je moja bašta. Četvrta rečenica: ovo će gledati oni kojima treba, a oni kojima ne treba će zalutati, a ne treba pogrešne ljude dovoditi na kanal. Živa istina. Dakle, to je rečenica koju najčešće izgovaram i na taj način izluđujem čitav mladi tim, jer oni su stručni da na neki način sve ovo prilagode ljudima koji bi trebalo to da vide i kao što sam rekla, oni su najzaslužniji što je ovo doprlo do svih njih, tako da ovom prilikom sve njih pohvaljujem, ali ovo je najčešća rečenica koju izgovaram i onda iznerviram sve živo, iznerviram snimatelja. Peta rečenica, meni je omiljena: pauza, pola sata gledamo mačke, travke i bubačke. To mi je onako omiljena rečenica generalno u životu i to vam je meditacija. I šesta rečenica, kako ću ovo sada izgovorim? Okani me se, obatali mi mozak. Tako je, okani me se, obatali mi mozak. Tako da evo, dobro, eto sada ste izneli pred publikom sve ove rečenice koje izgovaram i na taj način pružam otpor svemu ovome što podrazumeva ovako na neki način javni život, jer ja nisam ušla u sve ovo da bih bila youtuber, zapravo sve ovo je nastalo spontano i moj kompletno biće pruža otpor svemu ovome što podrazumeva youtuberstvo. Hajde sada da vidimo šta izgovara snimatelj. Prva rečenica: mislim da mi iza svakog lista neko od ove tvoje raje vreba. Tačno. Iza svakog lista ga neko gleda, iza svakog lista neko hoće da ga gricne, da ga okusi, da ga pipne, da vidi od čega je sazdan, jer na taj način, onako kako bih rekla, ukusom ga prepoznaju. I druga rečenica: da li postoji neki autoritet iznad tebe da porazgovaram s njim kako bi te urazumio? Živa istina. Eto, sad ako mislite, djeco, da je publika autoritet, publika je uvek na mojoj strani, tako da eto, ovo je 6 rečenica koje Biljana najčešće izgovara na snimanju, a 2 rečenice koje izgovara mali siroti snimatelj, on je sebe tako nazvao, ali zapravo je istina da sam ja teška za oblikovanje, baš ste me nasmejali i ovo je baš onako, kako bih rekla, lepa ispovest. Ja sam teška za oblikovanje zato što pružam nekako otpor svemu tome što podrazumeva javni nastup i verujte mi da svaki put kada je snimanje
sebi kažem danas si diva i danas ćeš uživati u snimanju. I ti danas zaista uživaš u snimanju i ponašaš se kao diva, ali ne, to ne prolazi kod mene, već za 15 minuta te afirmacije nestaju. Dobro, hvala vam. Evo, poslušali ste, hvala vama koji ste pripremili to, ali kao što sam rekla, publika je na mojoj strani, jer ako se ovo odnosi na ovo drugo, da li postoji neki autoritet iznad tebe, a to su ovi ljudi koji ovo gledaju, oni su na mojoj strani. Tako da je to, kako bih rekla, rešeno. To je moja raja, to je ta moja raja. Uglavnom, eto, možemo da počnemo sa pitanjima. Dok se ja malo, pošto ovo me baš onako nasmejalo, danas me nasmejalo još jedan komentar i to ću podeliti s vama. Evo, celi dan se smejem zbog toga koliko mi zapravo imamo ninđe u našem okruženju i koliko su naše poštovanke zapravo žestoke ninđe. Bio je neki video, odnosno video gde ja berem puno povrća sa gredice pune hrane, to su ove gredice za 70% više berbe sa jedne gredice i onda je neki čovek je tu komentarisao kako sve to što ja uberem sa te gredice zapravo on pojede za jedan dan, a jedna baštovanka mu je rekla ova stranica nije za nilske konje. Eto, ja se još uvek smejem zbog tog komentara, koliko je to duhovito, koliko je to ona odbrana kao što je aj odbi sada od nje. Znači, ljudi, svaka vam čast na tim odbranama, jer možda ne stižem da upratim sve te komentare i ne stižem sve to da pogledam, ali ja mislim da pogledam ono što treba da pogledam i treba da vidim koliko ste vi zapravo žestoki i koliko ako želiš da te neko brani, pusti da te brane žene. Eto, hvala vam puno na tome. Idemo sad odmah s pitanjima, zato što je puno pitanja ovde. Ljudi su pre samog otvaranja postavljali pitanja i eto, ja ću da ih čitam, ako može pomoć kako da se reši malih crnih bubica na listovima blitve, baš ih ima puno, ispoštovala sam i posadila sideratno cveće, ostavila sam u baštu i procvetale kopusarice, bilja divna kao uvek, hvala ti. Pa ovako, ono što sam danas uradila u učionici i ovo što ću reći svima vama je sledeće. Da, jeste, evo čitam komentar, snimatelj je hitova. Snimatelj ima 23 godine, on ima 2 metra, dakle snimatelj je visok 2 metra, ja sam visoka 1,65 m i evo njegov poslednji biser koji mi je izgovorio nakon što smo sedeli na livadi ispred bašte i raspravljali kako ja nešto neću da kažem, ja prosto neću, ja smatram da treba da bude drugačije, on smatra da treba da bude drugačije, jer znate kako, oni meni treba da oblikuju da izgovorim neke stvari koje su jasne, meni je to potpuno legitimno, ja se s tim slažem, na kraju ja i uradim, jel, nađemo se na pola puta, što bi rekla, ne da ukraden, jel, ali on je rekao, onako na kraju, slušajući, raspravljajući, ni manje, ni komplikovanije žene u životu nisam ja sam rekla, maco moja, ti imaš 23 godine, tek ćeš sretati komplikovane žene, a druga stvar, imaš 2 metra, ja uopšte nisam mala. Tako da, eto, da znate šta se dešava iza kulisa. Što se tiče ove priče o bubicama, danas sam u učionici postavila brošuru svima, naravno, baštovanka nije iz učionice i nije to ta tema, ali s razlogom, to su recepti i preparati koji podrazumevaju jako mnogo recepata na jednom mestu za zaštitu. Zašto vam tu govorim? Zato što mi sada ulazimo u sezonu kada se bude predatori. Nama su potrebni ključni recepti. Sada ću vas uputiti na 2 epizode, u pitanju je 5 najefikasnijih insekticida i fungicida. Upišete to, imate negde, jer izabrani su zato što su efikasni, upišete, imate tu negde na dohvat ruke i vrlo lako možete da reagujete uvek, jer ovde bilo koji insekticid će rešiti, ne mora se uvek reagovati. Ako je napadnuto, ako su napadnute recimo 2-3 blitve, ne treba reagovati ako nisu napadnute ostale blitve. Znači ovde je reakcija na predatorski lanac vrlo bitna. Mnogo je važno da posmatrate, da vidite zašto su tu bubice, da se upoznajete, jer znate šta je ovde ključno? Ovde je ključno da mi ne treba da skačemo na svaku bubu. Mi ovde ne treba da vidimo šta je ovde ugroženo. Porez od nekih 10% prirodnih
prirodi mora da se plati. Dakle, ako imate nekoliko tih blitvi koje su napadnute, onda pustite to, neka to bude napadnuto. Ako su sve blitve napadnute, tada možemo pričamo da imamo najezdu i tu je vrlo efikasan insekticid na bazi belog luka. Imamo u toj epizodi, da se tu ne zadržavam, hvala ti jer sam divna. Evo, djeco, divna sam. Ovo je baš bilo zanimljivo. Dobro, imamo Baštovana koji ima tele Srnu, pozdravljam Srnu trenutno, znači zdravo svima, pozdrav za Biljku, za Jovandan su mi rekli da sam lud, da mi je permamodel glupost, dobro svima. I za seosku slavu sam servirao hranu iz permamodela, međutim spanać je bio gorak, znači Jovandan, to je zimska slava u januaru, nisi pogrešno uzgojio spanać, nego biljke su gorke kada se brane. Postoji epizoda na tu temu, epizoda koja je vezana za hormezu, dakle kada se dešava hormeza vrlo često biljke mogu da promene svoj ukus i one to rade zato što se brane. Možda se imao puževe, možda su one morale da se brane od nekih drugih atakovanja i tada su promenile ukus. Vrlo je moguće da su u pitanju puževi, tada najviše menjaju ukus, tako da ti nisi pogrešio u uzgoju spanaća, ti si samo trebao da objasniš ljudima na seoskoj slavi da je taj spanać mnogo zdraviji zato što je prošao hormezu, ali ne znam koliko bi ljudi imali sluha za tako nešto. Generalno, kada pričamo o tome da su permamodeli glupost, mislim, ljudi imaju legitimno pravo da uzgajaju i u zemlji i u kako god žele, mislim, kako da vam kažem. Bitno je samo da uzgajate bez hemije i da se potrudite da to bude zdravo za planetu, zdravo za prirodu, ne morate nužno da uzgajate u permamodelima, to zaista nije nametnuto, pa čak i kada su u pitanju projekti bašte, vrlo često nas pitaju da li mora permamodel, može li uzdignuta gredica, može li gredica koja se zaorava, zapravo vi možete da uradite, da radite kako god hoćete. Permamodeli ispostavila se inovacija, ali zapravo nisu inovacija, to su jako mnogo ima tih nodik sistema širom sveta koji se postavljaju na različite načine. Ja nisam toliko upoznata sa tim sistemima, ali znam da postoje, jer vrlo često u komentaru ih izbacuju. Uglavnom, sada ću da ti kažem šta sam ja uradila u svom životu kada je u pitanju to, ja sam čudna za sve okruženje. Ja sam naučila da spelujem na 30 različitih jezika, baš me briga. Eto, tečno spelujem na 30 različitih jezika, baš me briga, kome smeta nek okrene glavu i nek jednostavno ne gleda ono što ja radim. Idemo dalje, ima more pitanja, okej. Hvala unapred za svakom odgovoru. Jagode sam prskao mlekom i sodom, međutim dešava se sušenje celih biljaka, imam najezdu biljnih vaši, sve se lepi oko biljke, bela leptirasta vaš. Pa ovde imamo dva pitanja, jel nije samo jedno, jer ako se biljke suši jagode, one su prošle mraz, nemojte zaboravite da su naše biljke prošle mraz, početkom maja i da se mraz na voću tek sad manifestuje, pa ako vam pada voće, ako vam se suše neki listovi, to je zato što je prošao mraz. Samo pojači zalivanje, savjetujem da ih dohraniš kurkumom, kašika kurkume na 10 litara vode, to je dovoljna doza, da se nahrane kada je u pitanju bela leptirasta vaš. Pa ovako, sve ću da podsjetim da je nedeljnik besplatan i da u nedeljniku vrlo često imate, zapravo mi smo se, kako bih rekla, ubili pišući jednom nedeljno i verujte mi da se za nedeljnike pronalazi vreme koje nemam. Recimo ove nedelje je napisan nedeljnik, ja i ne znam kako je napisan taj nedeljnik, malo danas, malo u ponoć, malo ujutru. I zašto spominjem sada nedeljnik? Zato što je recept za belu leptirastu vaš objavljen u nedeljniku, odnosno trudim se da svaki put objavim neki recept kako biste se vi pripremili, pa do sad ste mogli da imate, kako bih rekla, jednu kolekciju recepata. Sad, recept za belu leptirastu vaš je objavljen u nedeljniku, pošto sam ja videla ovo pitanje, pripremila sam, samo malo da vidimo gde je, neću čitati čitav recept zato što je dug, ali 250 ml vode, iznječite 4 čena belog luka ili stavite 2 kašike granuliranog belog luka. To su zapravo insekticidi koji su objavljeni u toj epizodi i tu se onda doda, kad odstoji preko noći, u to se doda 50 ml jabukovog sirćeta, promeša se, ostavi pola sata i onda se prskaju biljke. A taj recept postoji u epizodi najefikasniji insekticidi. Kada je u pitanju jagode, to sam odgovorila.
Idemo dalje, napokon sam dobio projekat 18 kredica, aha, na poklon si dobio, okej, to je dobro pošto njega sada nema. Omiljeni poklon zadnjih godina, dobro, drago mi je. Uspeo sam samo model 3 beli luk, ozima sadnje da posadim, imam još 3 modela, epizoda, aha, to je verovatno vodič sadnja crnog luka. Da li imate predlog kako proširiti te gredice da ne budu, prošarati gredice da ne budu iste? Pa mislim trenutno se tu može, ako ne želiš da imaš grašak, ti možeš na prvi red, pošto ti imaš vodič i on vodič ti govori da je grašak u analizi prvi i posljednji red, ne moraš grašak, možeš recimo prvi red da staviš paradajz, posljednji red nisku boranu i ti si na taj način uradio izmenu, onda između luka stavi salatu, stavi cveklu, možda staviš čak i kelerabe koje su mali i na taj način je urađena. A mogu i da budu iste, one su s razlogom iste. One su iste s razlogom zato što idu u jesenju zonu. Dakle, projekti nisu tek nabacane biljke. Projekti to su zonirane bašte. Zonirana bašta, najbolje je da se pridržavate projekta. Eto, ja svima savjetujem da ga ne izmenjuju puno, jer osim što projekti mogu se eventualno izbaciti neke kulture koje ne želite, recimo tipa neću bamiju, neću lufu, neću, ne znam, ansku jagodu, jer one i u vodičima i govorim koja je alternativa tim kulturama, ali ne savjetujem da se rade neke velike izmene jer nećeš ući u jesenju zonu, a taj projekat je zoniran i onda imaš rotaciju zona koja ti prati sve naredne godine. Dakle, ti sa jednim projektom rešavaš problem u narednim godinama. Sad, svima savjetujem da ga postave onako kako jeste, zato što na taj način će naredna sezona da vam bude lakša i ona tamo će vam sezona biti lakša, jer mi ovde pričamo o rotaciji zona koje su urađene. A paprike su svetle, kovrđasti list, prskao sam, ista osoba pita, prskao sam kvascem, da li imate predlog za imuno boost, čime hraniti? Ne prska se kvascem, zaliva se, prethodno sam hranio vrbenim sokom, to se dešava na kupovnim semenima, okej, samo malo da ja ovde ne bih kliknula nešto. Domaći otpor, ovako, ovde se zaliva kvascem, ovde kada je u pitanju kovrđanje lista paprika, u pitanju je gljivica, dakle kovrđavost i ovde zalivaš kvascem, ne prskaš kvascem, prskanje nije toliko efikasno kao zalivanje, a ono što treba da upotrebiš ovde jeste neki fungicid. Dakle, fungicid je ovde ključan, naravno prirodni fungicid, moram da dodam, kao što je recimo juha od preslice ili kao što sam rekla postoje tih 5 najefikasnijih fungicida, ali moram da kažem da imamo jednu biljku koja je i fungicid i insekticid u jednom, u pitanju je beli luk. Dakle, svaki preparat na bazi belog luka ujedno je i fungicid. Alicin je i fungicid i insekticid i ima sumpor u sebi koji radi isti posao. Tako da eto možeš ujedno da, kako da kažem, jednim preparatom rešiš 2 problema. Ista osoba pita moju motivaciju baš čini začinska gredica, permamodel jagoda, 3 permamodela crnog luka, permamodel ozima sadnje belog luka, dug permamodel blokovi crni luk, šargarepa, pasulj i krompir, predlog za smenu kultura, pa začinska gredica ima smenu kultura, jagode nemaju smenu kultura jer to je trajnica, sve ovo ostalo ide u jesenju zonu. Dakle, sve što si mi sada nabrojao ćeš vaditi tamo negde u julu i u julu će sve to biti prazno. Dakle, ono što si napravio jesi praznu gredicu u julu. Ti ovde nećeš imati hranu za dalje, osim na začinskoj gredici. Prema tome, imamo mnogo epizoda kako organizovati jesenju zonu, a pritom ti si sad i napisao da imaš projekat, prema tome pridržavaš se projekta. Svaka ta gredica ima smenu kultura. Dakle, ako imaš projekat 18 gredica, ti automatski imaš smenu kultura na tim gredicama. Idemo dalje. Bilja me motivisala da pronađem sebe u oblasti fitoterapije. Moj model je da pomažem ljudima kroz rad s biljkama. Za početak dolaze deca iz poslednjeg odeljenja iz moje osnovne škole. Odlično, baš mi je divno to što radiš. Verujem da su biljke i hrane leki prijatelji i ljubav jesu, živa istina. Vraća se na to da sam okolini čudak i trošač vremena, ali deca sa raznim smetnjama na moj rad reaguju srećom
I to je moja da, divno je, zaista divno je. Imam i mnogo baštovana koji rade, sa osobama sa smetnjama, mislim kako da kažem, to je zvanično se tako kaže osobe sa smetnjama, ja mislim da niko nema smetnju, nego svi imaju svoj svet sa kojim funkcionišu i to što su neki ljudi zatvoreni u svom svetu, to ne znači da imaju smetnju, jer za mnoge ljude sam ja osoba koja ima smetnje, jer ne funkcionišem klasično, kako bih rekla, socijalno sa svetom oko sebe, tako da eto, mora prvo to da ispravim, ali znam šta si hteo da kažeš. Biljke jesu ljubav i svaka čast na tome i svi mi bi trebalo da uložimo mnogo vremena da pričamo o biljkama, da pričamo o lepim temama, da se trudimo da motivišemo druge ljude. Znam da nije lako, evo ja sam pred vama večeras jako umorna i ono što sam htela jeste samo da legnem i da spavam. Samo da spavam, znači samo da na neki način eto recimo gledam mačke i spavam, ali znam koliko je važno da se održi live, koliko vam je potrebno i koliko, evo malopre sam baš sa Pivom pričala, kad smo ušli na live, dobro Pivo, hoćemo izdržati, nećemo zaspati, i on je rekao hoćemo, tako da eto i on će vam se obratiti kasnije, on ima isto tako neku informaciju za vas. Tako da svi mi zapravo, kako bih rekla, treba da uložimo vreme i da pričamo neke lepe priče. Neko će to čuti, znate, neko će čuti, a i da niko ne čuje, čuje Bog. Dakle, ono što mi radimo, mi nikada ne radimo zbog drugog. Ono što radimo, radimo zbog vlastite duše. I ako uopšte nije bitna reakcija okoline, svako je odgovoran za svoju dušu. Jel? Svakom je dato da bude odgovoran za svoju dušu. Idemo dalje. Da vidimo šta se, evo ga, evo Piva vam se obratio zvanično. Idemo dalje, možemo li malo detaljnije pojašnjenje pinciranja tikvenjača osim tikvica, iz kog se lista pinciraju primerne i za kog sekundarne grane, da li se pinciraju hibridi, kornišone, livina F1, hvala. Pa dobro, ovako, to je snimljeno. Imamo, samo se ukuca pinciranje krastavaca, trag biljke i imamo šematski prikaz pinciranja i snimljenu epizodu i snimljeno rezimanje povrća gde pokazujem kako se to radi i imamo dalje, tikvica se ne pincira, ali postoji jedna epizoda koja se zove pinciranje tikvica, nemojte da vas to zbunjuje, to su tikvice duge loze i zato to je greška u nazivu, potpuno samo, kako kažem, što bi rekli ovde u mom selu smetnula suma, da će to da zbuni taj naziv tikvice, ali to su tikvice duge loze, znači to možete da tretirate recimo kao tikve. Uglavnom, primarna grana se reže iznad trećeg lista, onda pušta bočne izdanke, sekundarne se ponovo režu iznad trećeg lista i onda puštamo tercijarne, hibridi se ne orezuju, hibridi F1, levina se orezuje, levina nije klasičan hibrid, iako piše da je F1, ali nije klasičan, mi pričamo ovde o profesionalnim hibridima gde iza svakog lista ide plod. Idemo dalje, znači to je snimljeno, da ne gubimo sad vreme oko toga, evo ja sam već uputila na epizode, ovako, da nešto ne poremetim, imam presade cvekla, blitve, žardinjera, u žardinjerama koje nisam stigla presaditi na gredice, nije kasno da se presađe žardinjere. Donji listovi su požuteli blitve samo zato što ona želi da se presađuje, tako da slobodno, nije ništa kasno, mi nemamo uopšte sad nekakvu informaciju u kojoj kažemo da je kasno, naročito za te kulture, tako da to može da se presađuje. Ovako, Đurđa, dobro, ti si Đurđa danas pitala u učionici, pa si dobila odgovor na ovo pitanje. Draga Bilja, može savjet na dan posle leda, baš mi je bila lepa bašta i eto, tuga do neba, ne, biljke se oporavljaju, nema ovde tuge do neba, postoji epizoda brz oporavak nakon leda, 4 koraka za oporavak nakon leda, mislim, to što vam kažem, ljudi, 3000 materijala na kanalu, mi snimamo neprekidno, mi smo pre svega vrlo vredna ekipa, ja to moram da kažem, neprekidno snimamo i neprekidno radimo i evo kada su mi vrlo često mi neki poštovani postavljaju pitanje, mora to toliko da se snimi, sve već snimljeno, pa mora, ljudi to ne vide, jer te epizode koje su stare
to ljudi ne vide. Oni moraju da ukucaju da bi to pronašli, moraju da tragaju na kanalu da bi to pronašli, a moraju da znaju da to postoji. Znači, novim snimanjem mi zapravo izbacujemo te informacije na vidno mesto. Ovako, znači, biljke se oporavljaju, jako je važno da se prvo pusti, da se biljke na neki način podignu, jer nakon leda to sve izgleda strašno. Možda je bolje da ne ulazite u baštu nakon leda i nakon 2, 3 dana onda ćete vidjeti da se biljke na neki način podižu i svakog zaperka će krenuti biljka. Nas tek čekaju, nažalost, tako je, tek čeka nevreme. Tako da mi svi moramo da budemo strpljivi i prskanje kurkumom, evo proći će ova kiša i onda samo možeš da prskaš kurkumom. Može da se zaliva kurkumom, mnogi su mi se žalili da vam se začepi ta prskalica, jer kurkuma zna nekada, a možete da zalijete, lakše vam je da zalijete malu čašicu, recimo u koren nekih 100 ml kurkume i to će biti dovoljno. Luka, zdravo Luka, to je naš Luka, ima 14 godina, pisao nam je skoro. Kako da organizujem mali nezonirani model za proizvodnju hrane preko zime, imam samo 2 modela i planiram smenu kultura, pa ovako, to meni nije jednostavno da ti sada objasnim, jer sve može da te vodi u zimsku zonu. Mi imamo toliko mnogo gotovih analiza. Evo, ljudi, stvarno, mislim da ne postoji kanal u kome se gotova rešenja daju toliko, potpuno, znači, ogoljena, bez ikakvih kako bih rekla, skrivenih trikova. Tako da savjetujem da primjeniš neko od rešenja kao što je, imamo recimo te gredice baš od aprila do aprila, gredica od aprila do aprila, gredica koja te hrani cele godine, jer ona je napravljena tako da te hrani cele godine. Pa ako i ne počneš na početku, ti ćeš je krenuti iz sredine. Pa onda delili smo taj besplatni vodič koji sad više nije aktualan i ne može se niko, mogu da ga dobiju samo oni koji su se prijavili ranije, pa iz tehničkih razloga nisu dobili. Tako da, eto, savjetujem da pogledaš neko gotovo rešenje na kanalu, jer ih zaista ima puno. Znaš kako ide organizacija? Organizacija gredice nije za mene izbacivanje informacija. Organizacija podrazumeva lista, namera, šta treba da bude na toj gredici, jer ti možeš da postaviš još uvek brzi uzgoj, iza toga tikvici, iza tikvici jesenju zonu, iza jesenju zone zimsku zonu. Znači ima mnogo opcija ovde. Ali ako staviš tikvice na jedan model, ti si zarobio gredicu, mislim, kako bih rekla, zauzela je celi prostor. Nakon berbe glavnih kultura želeo bih da sadim salatu, kelj i još neke kulture koje mogu da se beru tokom zime. Zanima me da li je bolji majski. Kelj, zavisi koji kelj. Kada su u pitanju keljovi, samo lisnati keljovi mogu da se sade u julskom rasadniku, salata ide iz julskog rasadnika, dok sve ostale kupusarice iz majskog rasadnika, jer one nisu deo julskog rasadnika, tako da savjetujem da recimo kelj poseješ sada. Generalno svima savjetujem da upratite rasadnike. Majski rasadnik vam je neophodan, dakle njega nemojte da preskačete. Ako ga preskočite, vi nemate zimsku zonu, ne možete da kupujete kupusarice. Možda već postoje neki lukavi rasadnici koji prate, izvinite za ono lukavi, nisam htela, to je zaista praktično, nisam htela da se neko osjeća sad loše, ali neko ko ovo uprati i onda vam proizvede i on vam prodaje po visokoj ceni sadnice. Mislim, najlakše posejati kupusarice, uzmete žardinjeru, napunite je supstratom, ne mora mešavina, pospete seme, preko toga centimetar suve mešavine, stavite negde u hlad, zalivate, imate, ovo su najjednostavniji rasadnici. Poseješ mnogo toga i na kraju krajeva imaš. Idemo dalje, ovo iznad nije moglo celo pitanje da stane pa sam podelila, ok, jer nije kasno za crvenu presadu, presadim do subote, pošto granuliranog sanjaka, samo da vidim, nema, stiže mi običan i da li može se koristi ostali puno godina? Da, ako imaš tajne koji je star puno godina, on je već humus i možeš da ga koristiš bez mešanja, dakle potpuno kao celinu, dakle to ti je mešavina 3-2-1, nije kasno se presadi crvena zona, kud kasno, mislim tek smo počeli da presađujemo, nemoj da me sasecaš, znači ja sam presadila
Ja sam presadila, ja verujem u svoje vreme. Ja verujem u univerzum i verujem da će preživeti ono što treba da preživi i da neće preživeti ono što ne treba da preživi. I to je jedino ono što me rukovodi kroz sezonu i zato verujem da ako gubici dolaze, dolaze uvek s razlogom, ali evo i recimo ja sam presadila paprike koje više nemam, dakle te sorte više nemam. I ja sam se sad baš okrenula pre nego što sam došla na live, pošto sam ja trenutno u prestonici, nisam u selu zbog interneta i rekla sam da li da ih povadim i da ih spakujem, a ako ih povadim onda ću zaista pokazati duboko nepoverenje prema prirodi, prema univerzumu i ostavila sam ih i rekla sam hajde sad malo da vi onako budete šmekerski, da zagrlite taj mraz ako ga bude i da kažete ajde budi makar nežan. Uglavnom vidjet ćemo, mi smo tek krenuli sa presadnjom, tako da ništa tu ne treba, crvena zona je tek krenula, presađujemo do 15. juna, ima vremena za sve. Rasac krastavaca kada dođe na jako sunce kao da dobije stres i padnu isto kao sa tikvicama, pa tu stvara adaptacije, to se sve mora adaptirati i mnogo je važno da se orežu ti listovi i da ostane samo centralni list. Orezivanje krastavaca imamo na kanalu, generalno greške kod presadnje su na kanalu, a jedna od njih jeste orezivanje, jer ako ne orežete onda će im pasti listovi, ali to ne znači da su vaše biljke propale. Samo gledajte centralnu zonu. Biljka nekada deluje kad je presadite onesvešćena, ona je pala, ona deluje kao da joj treba hitna služba trenutno, ali to nije tačno. Samo gledajte centralnu zonu i zapamtite taj trenutak jer na nekih 15 dana ćete se čuditi svojim strahovima. Idemo dalje, nikao je krompir u senu, ali samo jedan. Pretpostavljam da ovdje piše samo jedan, pa dobro, tek je krenuo da niče. Nikneće sve. Nije kasno za kukuruz, jer možemo još kukuruz, pita luka i dalje luka, rasad latedžana je dobar, samo su oni tanki listovi polako kreću da budu sve veći. Odlično luka, bravo. Bravo, luka ima 14 godina, ponavljam, 14 godina. Kada će rezultati sa onog videa gde sadiš krompir u lišću? Pa jao, da, dobro si me podsjetio, nikao je krompir u lišću. Na jako je lošem mestu, na mestu gde prolazi kosilica i to mi je onako najveći problem, zato što moram stalno da ga preskačem i jedan put je oštećen, ali je nikao jako dobro. Biljo, hvala ti puno što uvek odgovorite na mail, pa možeš da se zahvališ ovom momku ovde sa kavalom i onom momku tamo koji je takođe na mailu, odnosno Jovanu, jer njih dvojica odgovore na mailove i ja ne odgovaram na mailove, a nekada mi proslede nešto što je baš onako, kako bih rekla, ne mogu, oni se snađu, oni se snalaze, oni, kako bih rekla, pronalaze način da sve to reše, ali nekada ostave da odgovorim ja lično, tako da eto, zahvaljujemo se njima, strpljivi su, želim zaista ovom prilikom da pohvalim tim koji, oni su toliko ažurni, toliko efikasni i toliko se trude da svima pomognu, da zaista nekada se postidim pred njima, mislim da sve to što radim nije dovoljno koliko su oni onako učinkoviti, koliko strpljenja pokazuju prema ljudima koji se javljaju. Uglavnom, hvala tebi Luka, idemo dalje, rasad sam odavno iznao napolje, a skoro uneo u baštu, zabio sam ga ispod drveta i na paradajzu su neke skroz crne bubice, je li to lisna vaš? Pa dobro, ne moraš da, lisna vašna presadi se vrlo jednostavno rešava tako što se zapravo samo isperu sadnice. Nemaš potrebu da sad nešto ovdje prskaš, nego samo ćeš isprati sadnice i to će biti u redu. Nije problem lisna vaš toliko, mislim ne treba zaista onako kako bih rekli ganjati, jer tu gde je lisna vaš hrani 30 predatora u lancu, tako da ona zapravo je najveći problem to što mi svaku bubu koja se probudi ganjamo. Evo, meni je zaista pun telefon slika. Da li je ova buba opasna? Ja sam počela ljudima da govorim, imate aplikacije za ID buba. Jako je bitno da se te aplikacije koriste, a ne da se ono kao
bilja aplikacija koriste za aplikaciju identifikaciju insekata, zato što na taj način se upoznajete s njima. Nije dovoljno da vam ja kažem nešto je korisno, nešto je štetno. Kako da vam kažem, ja imam zaista dovoljno ljubavi za svaku bubu, ja ne vidim, ja ću vas uputiti da li nešto nije deo predatorskog lanca, ali zapravo mi imamo jako malo insekata koji nisu deo lanca, većina njih jeste deo lanca i većina njih je nešto sa čim mi treba da se pomirimo u bašti. Onda kada se pomirite u bašti, vi ćete onda zaista da gradite sebi blagostanje i raj, jer to je to, raj pravimo sami, raj se ne pravi blagostanjem u plodovima, nužno, on se pravi blagostanjem u odnosima, u osjećanjima, recimo zaista kroz svoje imanje osjećam blagostanje na svakom mestu, osjećam da su svi u blagostanju. Nije blagostanje onda samo kada sam ja u tome i kada je meni dobro i ugodno i kada ja berem puno plodova i svi su okolo gladni, sve sam živo proterala iz svoje bašte i sve živo je, kako bih rekla, ograđeno je. Blagostanje je pripadajuće, blagostanje je nešto što je široko, dakle nešto što treba da obuhvati sve ostalo, pa i mene. I zato je bitno da ne reagujete neće svaka buba da ugrozi vašu baštu, niti da ugrozi vaše biljke. I vašim biljkama ništa neće biti ako ih neko gricka. Samo gledajte centralnu zonu, samo gledajte, to nije ono kao tumač grickanje, da postoji tu neka mera opet u grickanju biljaka. Biljke, kada se grickaju, doživljaju hormezu, one onda postaju jake. Dobro, idemo dalje, ne treba se rešiš. Pošto nisam imala puno sena tokom postavljanja, postavljanja permamodela, dosta trave izbija, jel mogu preko njega da stavim stajnjak? Da, možeš. I preko posušanu travu. Znači, izbijate trava kroz permamodele, pa bi sada staviš stajnjak i seno, da, možeš. Mislim da se to pokazivalo u nekoj od kratkih videa. Idemo dalje. Ovako, draga Biljka, hvala ti na svemu do sada. Postavila sam 3 permamodela po tvom uzoru i videu od nedavno na pokošenim gredicama. Htela bih da i ja posadim glavne kulture isto kao ti, ali su moje gredice orijentacije istok-zapad. Kako da rasporedim biljke, ima baš dosta paradajza, paprika. Pa dobro, ti imaš bolju orijentaciju. To je onaj video gde ja kosim sve to i onda uslojavam. Kod mene to sve posađeno. Evo, baš malo pre pričamo o tim paprikama, one se nalaze na tim permamodelima. Dakle, ti permamodeli koji ste videli u epizodi, najjednostavniji način konverzije, ne znam kako su dali ime tom modelu, to je ono kao uzmem, pokosim, uslojim, tako su nastali prvi permamodeli. I tu onda možeš u svaki red ubaciš paradajz. Znači, ako imaš puno paradajza, na početku ti je paradajz, pa onda recimo ja sam stavila krastavce kao loze, zatim stavi ponovo paradajz pa tikvice i paradajz pa paprike, niska boranija, još paprika, recimo salata. Kod mene na toj gredici, na tim gredicama je paradajz po integralnim sistemima, a na prvom su krastavci, karoselo krastavci, zatim na drugom su tikvice i na trećem su soja, zatim paprike, salata, paprike i sa strane imam luk za mladu berbu. Znači, to možeš da kombinuješ samo da ti je paradajz u prvom redu. Eto, ti si u boljoj poziciji nego ja. Idemo dalje. Da vidim, ok, Dragana Vasiljević. Trudim se da nekoga ne preskočim ovdje. Draga Biljčice, što me lepo zoveš. Da li se može nadograđivati permamodel kao i krompir na ledini svežom travom? Da, može. Pa prosušena nekih sat vremena, nužno ne mora da bude prosušena. Zašto se suši? Zato što daje lažni izgled. Sveža trava neće oštetiti ništa se neće desiti ako stavi sveža trava, ali će pasti vrlo brzo i onda pa maltene kao da ništa nisi radila. Znači morat ćeš ponovo da zagrćeš. Mladi luk deluje kao da sporo napreduje, sadila sam u aprilu, imam problem sa mahunarkama, nešto mi jede listove i mahune, šta bi mogla da uradim, zanima me vaše mišljenje o dijatomejskoj zemlji. Pa ovako, mladi luk sporo napreduje, pa ako si sadila u aprilu, on će tek da napreduje.
Znači ima vremena zato što luk jako dugo razvija koren i tek onda kreće da raste, tako da ima za njega vremena, nemoj da brineš. Mahunarki ti nešto jede, listove, pa mislim to mogu da budu skakavci, ali ako imaš, znate ovako, moram da vam kažem jednu istinu o mahunarkama. Dakle, kada vi posadite nisku visoku, naročito visoku boraniju, ja to zovem igrom. Dakle, ja mislim da se tu igraju azotofiksatorne bakterije s nama. Znači, na početku kada niknu te boranije, one izgledaju jako loše. Naročito visoke boranije pokazuju znakove kao da imaju plamenjaču, propadaju im listovi, suše se, onako deluju, kako bih rekla, tačno ono kao da propadaju, ali to je zato što azotofiksatorne bakterije u jednom trenutku kada se razvijaju, dakle pratila sam taj fenomen, njima je potrebno vreme da zažive. Onda kad, znate ono, kao da se svađaju sa nekim unutar zemlje, odnosno gnezda, kako god sadite, i u toj svađi stradaju listovi. A onda kada dođe do nekog pomirenja, odnosno simbioze, tačno nastaje kuršlus neki i onda kad dođe do simbioze, one kreću i ništa se ne dešava. A to ti govorim zato što govorim pre svega svima, jer je to najčešće pitanje u učionici, šta se dešava s mojom boranijom, a ovde prvo moraš da vidiš šta ih gricka, drugo ako ih malo gricka i nije to problem neki, ne trebaš ni da obraćaš pažnju, ali verovatno su skakavci, imamo preparate na bazi divlje nane, pisala sam u tome u nedeljniku, može i pitoma nana, to je repelent koji je izuzetno važan kod tih insekata, možda napraviš neki jači čaj od nana i da prskaš. I da vidim šta je bilo? Aha, nemam stav o dijatomejskoj zemlji zato što ne koristim. Ja se trudim da iznosim ovde iskustva, dakle sve o čemu pričam je moje vlastito iskustvo, a to ne koristim ništa što nije moj resurs. Dakle, ja ne kupujem resurse, ja koristim svoje resurse i nemam iskustvo. Nisam protiv zato što mislim da ona je verovatno korisna jer je dopuštena u organskoj proizvodnji, ali ne znam šta bih radila s njom, da mi se da, odnosno, kako bih rekla, nemam stav. Tako da, eto, ne mogu tu da iznesem svoje mišljenje. Šta bih mogao da propustim kroz sistem, da dam snagu jagodama? Pa tekuće biljno đubrivo na bazi kalijuma, recimo od pirevine ti je odlično, od ambrozije još bolje, ali ambrozije trenutno nema. Dakle, trenutno imaš pirevinu pa napraviš tekuće biljno đubrivo. Jedna bankina u plasteniku u dužini 25 metara. Mravi su izgradili ceo Mravingrad ispod folije, a jagode se proredile. I da li imamo problem, Pivo? Pivo, da li imamo problem? Ne, sve je u redu, sve je u redu. Mi pokazuje ovde da imam problem sa internetom, ne znam zašto, jer nema prekida. Nema, u redu je sve. Okay. Mravinjak ti ne smeta, dobro, suše se, jagode su se proredile, jel? Zbog mravinjaka hoće da se osuši jagoda ako je mravinjak u samom korenu, ali opet s druge strane mravi su korisni, kako da kažem, znaš, ako postoji mravinjak, mravinjak je tu domorodac, mnogo starije, tako da ako postoji mravinjak, onda je bolje da ukloniš jagode. Mravinjak se neće širiti, on će samo ići u visinu, tako da ja savjetujem samo da pomeriš jagode da ne bi rušio mravinjak i to je zaista onako veliki greh. Idemo dalje, samo da vidimo, sam naočarem. Draga Biljo, kao deo integralnog modela nam treba suncokret, međutim, kao početnici nismo znali da se ne prodaju sadnice suncokreta, pa ne trebaju vam sadnice suncokreta, treba vam seme. U svakoj poljoprivrednoj apoteci imate seme ukrasnog suncokreta i taj ukrasni suncokret se može saditi. Zatim, suncokret koji se kupuje za jelo, koji je sirov, se može sejati, odnosno saditi, loše sam se izrazila, može se sejati, tako da vama ne trebaju nikakve sadnice. Ubacite seme sada suncokreta, ništa tu ne treba da se menja. Znači,
onaj sirovi koji se kupuje za jelo, on ima jako dobru klijavost, ali se treba staviti više. Znači, na mesto gdje je suncokret, sirovi suncokret se stavi po nekih 5 semenki i ako niknu sve, lako će se s njima, ali uvek se mora staviti malo više. A i da odgovorim na nedoumicu sa prošlog live-a, ime mi je aha, dobro. Eto, hvala tebi. Dobro, mislim, možda sam ja to pogrešno pročitala, ali evo ja nekad stavim naočare, nekad ne stavim naočare, ali zaista vas vidim, kako bih rekla, vidim mnogo lepše svet bez naočara. Tako da, eto, možda sam ja to pogrešila. Idemo dalje. Zarazili ste me prema modelima, bravo, što bi rekli mladi like. Gnezdima, da uskoro neće moći da prolazim kroz voćnjak. I ja se širim kroz voćnjak, ali evo šljive su rodile pa su mi sad preko gnezda prešle, ali baš me veseli pitanje nevezano za perma modele, čime mogu zaštititi trešnju jer je puno plodova sa crvenim tačkicama, to je osica. Mislim, postoji dva razloga, ako su baš tačkice, onda je to osica i one se štite zimskim tretmanom i sada se ne mogu zaštititi od osice, ona se već ubušila, da se razumemo, ali zimski tretman juha od pelina i već smo pričali o tim tretmanima na live-ovima, Piva je napravio playlistu pa ćete videti da zaista imamo puno tih tema i zimski tretman obavezan, sezonski tretman na 10 dana i to bi trebalo raditi pre nego što se ona ubuši. Sada se ona ubušila, ali dobro, ono što će ostati, ne uzima osica uvek veliki procenat, uzme možda nekih 20%, ono što ostane, to će biti krupno i bit će jedro. Ja sam počela da berem prve trešnje. Idemo dalje. Dobroveče, projekat 18, Gredica za kontinent, pitanje za Gredicu broj 14, pošto mi batat uopšte nije dao klice, da li umesto njega može se postaviti krompir s jedne strane, niska boranija s druge strane, može, a možeš da ubaciš i paprike s jedne i s druge strane, tako da i to može. Tanja Mačehić, to je naša baštovanka, uvek postavlja divna kreativna pitanja. Draga Biljka, molim te pojasni šta je dobijam sadnjom krompira 23. po projektu, ako u mom kraju uvek bude mraz u 5. mesecu, a on tada kreće iz početka, pa dobijaš puno. Zato što taj krompir ne kreće nikad iz početka. To ti misliš da krompir kreće iz početka. Dakle, on, kako da kažem, ukoliko neke kulture, mi sad imamo dve opcije, možemo kompletnu baštu da krenemo u junu. Imaš situaciju u kojoj ćeš da se boriš za svaku biljku i nećeš dobiti puno plodova. Zato što neke biljke ne podnose visoke temperature i za neke biljke se moramo mnogo boriti nakon toga. Postoje kulture kao što je krompir koja delimično će biti oštećena mrazom, ali ona uvek kreće iz zaperaka. Dakle, u današnjoj epizodi sam o tome pričala. Krompir može biti oštećen mrazom, ali ne kreće iz početka. Dakle, ne kreće iz novih klica, on kreće iz zaperaka, tako da on nije u početku. Drugo, nemamo uvek mraz u 5. mesecu, nekada ga nemamo, nekada imamo, nekada uopšte nema mraza pošto si ti početnik pa ti to objašnjavam, nekada nemamo mraza uopšte u aprilu. Dakle, sezone se razlikuju. Evo mi imamo večeras nisku temperaturu i potencijalni mraz ujutru, što znači da će moj krompir 4. put stradati od mraza, ali to ne znači da kreće od početka. On je već dobro ukorenjen. Dakle, krompir, ti gledaš cimu krompira, ti ne gledaš ono što se nalazi ispod krompira. Cina, odnosno ispod cijena. Cima krompira ga hrani. Dakle, to je ta fotosinteza koja mora da se odvija. A šta je sa korenom? Dakle, da li je isto tvoj krompir koji je ukorenjen i koji već formira plodove i krompir koji ćeš ubaciti sada u maju, krtolu? Znači, to uopšte nije isto, to ne može da se poredi. Mi sada sadimo ponovo krompir, izašla je danas epizoda, ali to je krompir koji ćemo zalivati, koji sam rekla stavite ga u hlad, ne sme biti na suncu, ne može, kako bih rekla, mora malo više da se zaliva. Postoje ljudi koji će sada da posade krompir u svojim projektima, ali će oni morati malo više da ga zalivaju, da brinu. Tako da, eto, ti ćeš da pratiš svoj mikroklimat, pa ćeš u skladu s tim da
kako se ono kaže, hobluješ model samo za tebe, jer modeli se uvek menjaju. Postoje ljudi koji su na polukontinentu, na primorju, postoje ljudi koji moraju u odnosu na svoj mikroklimat ne mogu nikako da sade. Znači, mi imamo ljude na primorju koji ne mogu da sade ranije, zato što im je takav mikroklimat da imaju jak mraz. Pozdrav svima, draga Biljka. Želim da ti pitam, mogu li saditi paprike između luka za glavičenje? Pa mislim, tehnički možeš, ali onda nećeš ući u jesenju zonu. Dakle, ako ti imaš projekat ili recimo imaš zimski luk, odnosno imaš stari luk za glavičenje, a kad ga izvadiš ti nemaš jesenju zonu, ti je gubiš, a tehnički možeš jer mislim da imaš prostor da ubaciš paprike. Pa eto, ja uvek savjetujem da napravite neki grm, da napravite bolje neku, kako bih rekla, permamodel uzak, samo za neki višak biljaka nego da se remete zone. Na permamodelu imam tunel starog luka i tunel rotkvica. Radim po videu gde preko permamodela stavim stajnjak, pa jedan deo krompira, pa preko sasušenu trs i kako da uradim tu kod rotkvica. Pa, tunel rotkvica. Ovo nisam razumela, Luka. Stavim stajnjak, pa jedan deo krompira, pa preko posušenu trs. Ne razumem, morat ćeš da mi objasniš o čemu se tačno radi, jer ne znam o kom se videu radi. Verovatno je to neka naša epizoda. Idemo dalje, dok ti pojasniš, imaš 5 minuta da napišeš pitanje. Od kojih biljaka mogu napraviti kremu za lice, a da ima najveći mogući faktor zaštite? Pa to imamo u našem edukativnom paketu, nismo ovdje da se bavimo kozmetikom, ali recimo rukola. Evo, poslednji nedeljnik je maska za kosu od rukole, ali ako pogledaš nedeljnike unazad, znači 82 nedeljnika, jako mnogo kozmetike u nedeljnicima i eto, recimo rukola bi bila tu vrlo efikasna. Drugo, rukolu sada baš skidamo, može da se koristi ona rukola koja je procvetala. Idemo dalje, jer ovo je nama, ipak nam je tema baštovanstvo, trebamo smo u prime time-u za setvu i sadnjom. Veliki zagraj za bilju i pivo iz Čelinca, višnja, dobro, naša višnja. Pitanje je da li mogu da posije majski rasadnik na permamodel između jagode i luka za star. Može, odlična ideja. Majski rasadnik ne mora nužno da ide u žardinjere, on može da bude i na gredici. Pa čak mislim da je manje ugrožen na gredici od sovica, da ga tu sovica baš neće mnogo napasti. Draga Biljka, hvala ti što si nam tu, radujem se ovim utorcima s tobom, hvala tebi, divna si. Eto, prošli utorak zaista nismo mogli to nikako tehnički da odradimo, ali evo sad se vraćamo u sedlo. Idemo svaki drugi utorak. Mama je dobila plod paradajza Amerikanac jesena, sačuvala seme, posejali smo neki paradajzi su sa listom krompira, a drugi običan list paradajza. Šta se tu desi? Pa verovatno je došlo do nekog ukrštanja. S obzirom da je u pitanju jedan plod, postoje ti nestabilne biljke, to se često može videti i kod pasulja, gde kada se poseje jedan isti pasulj, dobiju se dve različite sorte, eto tako i kod paradajza, jer verovatno u nekom plasteniku došlo do ukrštanja i dobili ste, pa dobro, lepo je to, dobili ste dve sorte, niste dobili jednu. Idemo dalje. Samo da vidim. Nešto sam kliknula, samo da se vratim nazad. Monika nije tu, sve konsultacije na jednom mestu, ok. Moram da se vratim nazad. Celeri, samo da vidimo, Nada Radinić, otišla sam jako, jako daleko. Ali sam videla koliko ima pitanja. Evo, došla sam do Višnje. Višnja, hvala ti što si pisala velikim slovima. Jer da ti nisi pisala velikim slovima, ja se nikada ne bih sada vratila na početak. Eto, da vidiš ti kako si meni pomogla ovde.
Hvala ti što si tu. Ok, mama je dobila plod, to smo rešili. Po 50 maraka za mene i Luku jer smo postala odlično. PM kombinacija, crni luk, stara berba, beli luk, prolećni šargarepa, da li nečim okolo da pojačam zaštitu? Pa crni luk, kukuruz, visoka boranija, suncokret, sa druge strane kadifica, neven i celeri. Kada je u pitanju šargarepa majska, tu bi trebalo da idu recimo patliđani s jedne strane, paprike s druge strane. Kod paprika amarant i dalija i sa druge strane, samo da vidimo, ovde je šargarepa, beli luk prolećni, sa druge strane dragoljub i cinija. Eto, to ti je rešeno, nadam se da hvataš beleške. Pa nek ste postavili najviše pitanja. Ovde ne postoji ograničenje koliko će jedna osoba pitanja da postavlja. Ovde smo da ćaskamo, dakle da pričamo međusobno i kako da vam kažem, svakog pitanja se uči. Ako jedna osoba postavi puno pitanja, to su odgovori za one druge. Ali evo, Piva vam je sad stavio ograničenje, pošto je 21 i ne možete više da postavljate pitanja. Paradajz, pa može i paradajz. Recimo umesto patliđana možeš paradajz bočno. Dobro veče, hvala za sve. Da li u kabasti sloj možemo da stavimo ljuske i potpuno suve grane oraha? Da, naravno, i to je zaista odlično, zato što on posle toga malo deluje da uspori rast divljih biljaka. Da li se može koristiti seno koje je raslo ispod oraha? Da, može. I da li suvo drvo oraha može da bude vodilja za lufe i laginon? Da, može. Apsolutno ne postoji nikakvo ograničenje, imamo epizodu upotreba oraha u bašti. Mislim, o orahu ima zaista svakakvih zabluda, ali sve se može iskoristiti. Znači, juglon iz oraha zaista nije inhibitor, naročito ne u permamodelima. Ali to sve pričam u toj epizodi. Zagrnula sam krompir sa travom koji je od plevljenja bašte, zagrnula sam krompir sa travom koja je od plevljenja bašte komšinicine, ima tu i ostataka blitve, salate, uzela si to od komšinice, dosta sočiva, sve nije baš prosušeno, da, to je sasvim u redu i ovo mi deluje da si ti jako dobro nahranila svoj krompir, blitva, kalijum, salata, kalijum, silicijum, trava sa korenčićima, ne znam, koja je dosta sočno, sve ok, puno enzima, ovo je dobro. Pomaže Bog, šta da stavim na krompir kao đubrivo? Pa stajnjak ili granulirani stajnjak, ili možeš kuhinski otpad, imamo epizodu uzgoj krompira na kuhinskom otpadu. Pozdrav za ekipu, veliko srce, pitanje je može li ujedno bure i kopriva i detelina i listovi povrća i pirika? Ne može. Trava, mešjakinja sa dodatkom peletiranog, ne može se sve ovo mešati, mislim, kako da kažem, tehnički se može mešati, ali ja ne savetujem, jer šta imamo, tu dobijamo jako azotno đubrivo. Jako azotno đubrivo se ne može dati svakom, jer ti je resurs za azot i kopriva i detelina. Listovi povrća mogu da budu različiti resursi, pirevina ti je kalijum, silicijum, mešjakinja ti je azot i ti na taj način još ako dodaš peletirane kokošje đubrivo ti dobijaš jako azotno đubrivo, naravno ima i ostale elemente, ali to azotno đubrivo neće ti biti upotrebljivo za sve, jer kome mi dajemo azotno đubrivo? Dajemo samo na početku da podignemo malo biljke, jer ti ako daš paradajzu azotno izazivaš pretilnost, bujanje, ako daš paprikama previše toga, onda one odu u lisnu masu, onda nemaju plodove, tako da savetujem da to radiš odvojeno, recimo ako koristiš koprivu i peletirano đubrivo, može to će ti biti onako azotno đubrivo, pa onda odvoji pirevinu, samo pirevinu i onda ćeš imati posebno đubrivo, kalijumsko i silicijumsko đubrivo. Tako da, eto, savjetujem da tematski odvajaš ovo. Ne znam što sam kliknula ovde, pa sad ja kao pazim da ne kliknem nešto, ako kliknem ovde to ponovo i neću moći da nađem. Gdje mi je višnja, a višnja mi je sad na vrhu. Pozdrav korisnicima vašeg programa, Đorđe. Imamo rasad na terasi patliđan koji su napale biljni vaši, samo njega od svih presada. Hoće patliđan, patliđan je najosetljivija biljka, samo ga isperi vodom, ništa drugo. Uzmeš i samo ispereš vodom, ne znam, nad
nekim lavaboom i dobro ispereš lisnu vaš i vratiš ih nazad, jer patliđan je najosetljiviji deo presade, patliđan je diva i njega sve živo napada i uvek reaguje prvi na bilo kakvog, kako kažem, predatora. Dobroveče, dobri ljudi, veliki pozdrav za Biljku koja nam uvijek da snagom podstrek. Pa drago mi je da je to tako. Što se tiče majskog rasadnika, da li je bolje sejati u čaši ili u kolektivu? Evo pogledajte, ovaj decembarski rasadnik nikad lakše uzgojeno nije, ništa nisam ni pikirala, sve je posejano, evo paradajzi, pa divota je, samo sam posejala i sada presađujem, ništa pikiranje, ništa, nisam videla prednost u tome što sam upikirala, odnosno, kako da kažem, ja sam iz jednog kolektiva zbog ledenog talasa prebacivala biljke u drugi kolektiv i to bi zvanično bilo pikiranje kolektivno, jer sam ih na neki način spašavala. Nikakvu prednost te biljke nisu imale u odnosu na biljke koje su ostale posejane u kolektivu. Apsolutno ne. I te biljke iz kolektiva su jednako porasle. Tako da savjetujem da samo posejete, da pojednostavite sebe život, da ne komplikujete, da isključite sve one sisteme, sustave, ljudi koji vam izazivaju paniku, koji vam govore od toga ti ništa neće biti. Recimo imamo baš Tovanku koja je početnica i ona često meni pošalje slike i kaže evo došao je brat, rekao je da je meni sve ovo propalo. Ja kažem nije, sve ti se primilo, sve se primilo stvarno, mislim, ali iza brata je to propalo, za nju je to propalo, ali ja znam šta vidim, ja znam šta gledam i stvarno je se sve primilo. Kaže evo došli su videli moj rasadnik, ne valja ništa, sve je propalo i onda oni nju ubiju pojam, nema ona pojma dalje kako će nastaviti. Ja kažem ali svoj rasadnik je sjajan i što je se sjajan. Znači, hoću da kažem, isključite sve ove sa strane, to je mnogo važno i radite što jednostavnije. Jer ima tih Facebook grupa iz kojih sam ja uglavnom isključena, pa kad počnu tamo ljudi kao imamo prepameti svuda i onda kad krenu ljudi da vas driblaju, onda vi popustite u tim strahovima. Ja to znam, ja znam kako to zvuči. Dobro, sve sam rekla šta treba, šta ne treba. Ljubavni pozdrav tragovima, ok, hvala ti. Stigao mi je naručeni rasad paradajza upakovan, slepljen kao za herbarijum. Kako da oporavim listove, koprivu nemam, sačuvam sadnice 2 dana do presadnje zbog pljuska, pa oporavit će se, nemoj da te to brine ništa, nema veze što je slepljen, paradajz je divljačan, on se brzo oporavlja, samo ga stavi u vodu, dode malo komposta u tu vodu, dakle da on dobije hranu i vidjet ćeš za par dana on će biti potpuno suv, pa znaš kako paradajz, i ako ga ne zalivamo nekoliko dana, on izgleda kao da je umro, on potpuno kao pao sa svih strana, počne da se suši, čim ga zalivamo on se podiže. Moguće da će imati oštećene listove, ali ni to nemoj da te brine, zato što on kreće iz zaperaka, on kreće iz, jedan pup da je aktivan, paradajz kreće, paradajz se vrlo brzo oporavlja. Znači, samo ga stavi u neku vodu, ne brini i nemoj da te to nervira, zato što mislim, tako je to kod naručene presade. Pitanje je ko je tu sad kriv i kako je, mislim, to nije sad tema, ali uglavnom on će se oporaviti i ne moraš ništa da preduzimaš posebno, osim da ga staviš u vodu i da dodaš malo neku kaščicu zemlje. Dobro, idemo dalje. Jagode mesečarke posađene pre godinu dana su lepo cvetale, ali nemaju plod. Pa pitanje kakve su sadnice, jer u principu jagode koje su sa mesečarkama ima jako mnogo prevara. Eto, čak sam pisala o tome i u nedeljniku, jer zaista je, kako bih rekla, ljudi prodaju svašta. Ljudi prodaju sadnice koje su vrlo loše. Ne loše, na prvi pogled deluju dobro, ali kako da kažem, ja sam 6 puta menjala mesečarke, jer dok dođemo mi do one mesečarke koja je dobra i koja rađa, tu može da prođe nekoliko godina. Mislim da je do sadnica, da nije do vas, to nema nikakve veze, jer svaka biljka mora da cveta, svaka biljka mora, ona cveta zbog nas, odnosno zbog sebe i daje plod zbog sebe, ona nikada zbog nas ne daje plod. Plod je samo manifestacija onoga što mi mislimo da je zbog nas. Dakle, biljka svakako mora da cveta ukoliko je sve u redu sa tom sadnicom.
hajde da budete strpljivi da ih samo dohranite, da pratite da li imaju uopšte bilo kakve izdanke, jer vrlo moguće da im treba recimo godinu dana još godinu dana da se pokrenu. Imala sam sličnu situaciju pa sam morala da promenim jagode, ali dajte im šansu, mislim, vi sad nemate šta nego samo da im date šansu, mesežerke mogu i u avgustu da cvetaju. Ništa posebno, pokušajte da im malo isforsirate hranu, recimo tekuće biljno đubrivo od ambrozije. Sad kreće ambrozija, jako efikasna za voće. Ambrozija vam je biljka koja je praktičnija ishrana voća, zato što je besplatna, ima je svuda okolo. Mislim, svašta tu piše o ambroziji. Kad kažu ono kao, mislim, malo sam proučavala, s namerom da vidim šta sve o tome misli, pa on kao nemojte da je dirate zato što je alergen. Znači, stvarno, toliko ima gluposti na tom internetu, jer to nema nikakve veze s tim. Mislim, ambroziju možete čupati koliko god hoćete i da je koristite, ona je besplatna i najbolja hrana za vaše biljke. Eto. Trenutno noćne temperature 5-6 stepeni, to nije opasno, pa ja kažem, mislim sa 17 baš da sklizne u mraz, teško, mislim ne bi trebalo da može, ali eto, nadamo se da će nam biljke izdržati, 5-6 nije problem. Zašto mi rotkvica, saksa, gorka i ljuta sve redovno zalivamo? Pa ona je generalno ljuta, non plus ultra je manje ljuta, jer saksa, kako da kažem, ono što se kupuje u marketima, to je nabildovano mineralima i kad se biljke nabilduju mineralnim đubrivima, to su veštačka đubriva, one povlače mnogo vode i ne stičemo utisak o kakvim se kulturama radi. Drugo, ono što se kupuje, to su profesionalni hibridi koji su oslobođeni gorčine, a ono što mi kupujemo kao naš, kako bih rekla, hobije, vrtlare za hobi baštovane, ja mešam različite, zato što ja pričam sa mnogo ljudi, pa kažem i vrtlari, i baštovani, i svašta, tako da eto, svi se razumemo. Uglavnom, one jesu gorke, dakle nije poenta u uzgoju, nego je poenta u tome da je to takva sorta. Tanja dobro, da li neko može biti antitalenat za baštovanstvo, jer na primjer uz projekat i toliko dugo na platformi dalje izgublja i ne znam gde mu je glava i redovno dalje ljurca okolo bez cilja. Pa dobro, Tanja, ja ovde imam drugačije. To nema nikakve veze sa baštovanstvom. Recimo, ako imate projekat bašte, a odbacite ga, što ja vidim da rade mnogi, i dalje radite po svome, onda je problem u toj prostornoj energiji u koja se teško usmerava. Recimo, s obzirom da radim već 15 godina s ljudima, ja zaista mogu da definišem koje profesije imaju prostornu energiju. Recimo, sad hoću da me svi razumiju krajnje ljubavno, bez ikakve kritike. Recimo, kad se radi sa umetnicima, muzičarima, slikarima, bilo kakvom formom umetnika, oni uvek imaju prostornu energiju. Dakle, jako ih je teško usmeriti na projekat. Jako se teško pridržavaju svega što je napisano. Jer pazite, ako vam je sve napisano, sve rečeno, tu stavi to, na taj razmak stavi to, govorimo u vodičima kako se radi, a urade se izmene, onda mi sami sebe spotičemo. Znači, tu postoji jedan drugi problem, a to je da sebe nateramo da se pridržavamo projekta, da sebe nateramo da gledamo to, jer to je vežba, to je nešto što se vežba, jer ako imamo potrebu sebe da spotičemo u životu, postoje ljudi koji sebe spotiču, znači samo prave negde smicalice sebi kako bi došao u ulogu u koju žele, ne kažem da si to ti, nećemo sad da se igramo ovde psihoterapije, ali mislim da je tu rešenje. Drugo, hajde da vidimo da nas sezona dovede do plodova, da ne bih sad ulazila u psihoterapiju. Mislim, kako da kažem ljudi, ja toliko dugo radim s ljudima, da ja mogu tačno da vam napravim klasifikaciju rečenica, energije ljudi, profesija, recimo sa inženjerima se jako jednostavno radi, oni potpuno razumeju sisteme i u 3 rečenice i gotovo, sve se to
jasno, hoću da kažem da mogu da napravim jednu klasifikaciju ljudi s kojima se koji jednostavnije prihvataju pravila, projekte, odnose unutar samog projekta, same gredice, u odnosu na, kako bih rekla, neke druge profesije. Ja počnem da mucam kad biram reči, zato što ne želim da niko se ovde osjeća na neki način iskritikovan, zato što nije kritika, nego je krajnje ljubavno. Mislim da je mnogo važno da se u tim situacijama samo pridržavamo onog što je napisano. Recimo, to je vežba, to je nešto što i ja vežbam. Ja vežbam da sebi postavljam granice, vežbam da sebi postavljam okvir kretanja, zato imam projekat, zato imam zoniranu baštu, jer i ja odoh u drugom pravcu, jer mi biramo da li će nam sezona biti histerična, da li ćemo stalno da jurimo, da li ćemo stalno da budemo u ulozi nekoga ko se ne snalazi, ili ćemo da uzmemo život u svoje ruke i da kažemo ne, ja sam ovde šef, ja se snalazim. Dakle, mi vrlo često imamo moć nad tim da izaberemo, kako bih rekla, da odradimo, da preuzmemo kontrolu nad svojim životom. Kao što sam rekla, ovde je suština u spoticanju. Jer ako se stalno prave smicalice sebi, mi se na kraju spoteknemo u životu na onom mestu gde želimo da se spoteknemo. I uvek se vraćamo u taj krug. I samo treba da sedemo i da kažemo sebi, hajde da vidimo zašto se spotičemo, kakvi su to odnosi, konstelacije porodične, jer meni je to pomoglo da ja vidim zašto ja sebe spotičem, zašto ja sebi postavljam, kako bih rekla, neke situacije u životu. Uglavnom, nadam se da se ti pomogla. Prvo, jako si veliki kritičar, jer ja znam tvoj rad, vidim tvoj trud i izuzetno dobro vidim tvoje napredovanje. Ti si neko ko je krenuo od nule na platformi, danas si neko ko apsolutno jeste virtuoz kada je u pitanju baštovanstvo i mislim da sam kompetentna da o tome govorim, jer sam ja iz ptičje perspektive posmatram sve vas i mislim da si jedan od baštovana koji je vidno napredovao na očigled. To je kao kad raste patliđa na očigled, tako je Tanja rasta na očigled. Eto, nadam se, izvini što si ti sad bila tema kroz koju sam kao prošla neke i druge teme koje mogu da pomognu ljudima, ali mislim da si retko suptilno i retko iskreno biće i da svoje napredovanje jednostavno ne vidiš, ali ja sam tu da te podsjećam na to. Sada je Tanja mene na ovaj način podsjetila da spomenem upravo tu priču u projektu, jer kao što ste svi upoznati, projekti bašte, odnosno nove verzije projekata bašte su još uvek dostupne do petka u ponoć. Petak u ponoć se završava prodaja, aleluja, srećni smo zbog toga, jer smo svi jako umorni. Dakle, u petak u ponoć, 15.5. nakon toga se projekti više neće moći kupiti. Pisala sam o tome u nedeljniku, postoje dve frakcije u našem timu. Jedna frakcija smatra da projekti jednom nekada u narednoj godini treba da budu dostupni. Ta jedna frakcija sam ja jedina ja. Svi članovi tima su protiv toga i smatraju da mi tehnički nećemo imati mogućnosti da se time bavimo u narednoj godini. Razumem da su oni umorni, ovo je bio jako naporan posao, jer sama priprema projekata je trajala dugo, meni trebalo 2 meseca da ih pripremim, da napišem, da snimam, da sve to dođe do vas, pa je to preuzeo tim za editovanje, pa je preuzeo tim za spajanje, pa su preuzeli programeri, pa je to zaista i mi smo 3,5 meseca već u tome i svako snimanje trudimo se i da tim mailovima probijamo algoritme, da vam pišemo, da vam govorimo, zato što je to jedini način da čujete da tako nešto postoji. Sada, s obzirom da imamo zaista ozbiljne planove koji takođe, danas smo rekli, nećemo da pričamo o novim planovima. Zašto? Zato što moramo nedelju dana makar da se odmorimo, svi i da uživamo u tih kao odmor od svega, jer ona ključna rečenica koja postoji u timu jeste 15.5. u ponoć se zatvara projekat, 16.5. u kao ponoć i 30, ko spomene projekat ide u kućicu, ide u ćošak, bit će kažnjen. Uglavnom, oni smatraju što je realno da mi nećemo imati vremena da se bavimo projektima, to su neke realne stvari koje se shvatili smo koliko nam je vreme vrlo kratko i iako sam ja tu jedna i znam koliko je od koristi, znate kako
meni je mnogo lakše da radim s ljudima koji imaju projekte. Ljudi koji imaju projekte, oni se razumeju. Ljudi koji imaju projekte znaju šta rade. Oni potpuno razumeju sistem. Njima je mnogo lakše, komunikacija je lakša. Evo, malo pre ste videli šta da iskombinuju na onoj gredici. To nije jednostavno, jer zonirane bašte su zonirane bašte. Dakle, to je nešto sasvim drugo. Tačno postoji igra šaha. Zašto se seje na toj gredici? Gde ćete dovesti ta gredica? Tako da je ja sam jedina ta koja smatra da u nekom periodu u narednoj godini to treba da se izbaci, ali realno čeka nas jedna brošura, čeka nas reforma platforme, reorganizacija i čeka nas naravno knjiga i to će biti ozbiljan posao jer mladi tim oko toga treba pravi zaista jedan ozbiljan spektakl, tako da je realno da mi verovatno nećemo ni u narednoj godini stići da se pozabavimo projektima jer dok trepnem, godina prolazi, meni je nedelja dok trepnem, i tako da eto. Znači, projekti su dostupni do petka u ponoć, a nakon toga više neće biti dostupni i moje je bilo da vas podsjetim sada na tako nešto, jer posle toga ko kaže projekat ide u ćošak. Idemo dalje sa pitanjima. Da vidimo, znači Tanja, divna dušo, keep calm, što bi rekli take it easy, sve će bašta to pozlatiti. Koje cvećke ili površke se dobro slažu sa lufom ili laginarijem? Eto, to je to pitanje na koje ja to ne mogu baš tako da odgovorim, zato što lufa i laginarija nisu nešto sa čim se slaže cveće. Lufa i laginarija su nešto koje, one se kombinuju sa nekim na gredici i onda se ubacuje sideratno cveće. Sideratno cveće je recimo pojašnjeno u epizodi o integralnim sistemima, tekstovi o integralnim sistemima u nedeljniku. Ti nedeljnici su vam jako bitni, podsjećam naravno uvek. I onda kada se postavi čitav sistem, znači laginarija i lufa idu sa nečim, one se pentraju, neće one biti samo na gredici. I tada se postavlja integralni sistemi. Recimo, ako ti budu samo lufa i laginarija na gredici, jako je bitno da se postavi suncokret. Zašto? Zato što će on smanjiti mogućnost pojave grinje. Zatim, potrebno je da imamo kadificij neven da deluju na nemetode i da takođe deluju na lisnu vašu i na grinju. I tu je takođe bitan dragoljub da odbije bilo kakvu mogućnost pojave lisne vaši. Integralni sistemi nisu čudotvorci. Integralni sistemi su, kako bih rekla, sistemi koji vam pomažu da lakše prolazite sezonu, ali nijedan integralni sistem se ne stavlja samo zato što, recimo, koja biljka će zaštititi paradajz. To vam, kad izbace veštačka inteligencija, one gluposti tamo, to stvarno ne funkcioniše. Nemojte to da gledate. Mislim, znate kao posadi uz paradajz, pa nećeš imati to. Mislim, kako ja kažem, to je toliko nipodaštavanje prirodnih ciklusa, ali to je nešto što podilazi ljudima, jer ljudima danas najlakše je reći stavi bosiljak uz paradajz i ti si ga zaštitio od, ne znam, plamenjače, od bele mušice, a nećeš ga zaštititi, ali placebo tim ćeš misliti da ćeš ga zaštititi i to je, jer ne može jedna biljka nikada da vam uradi integralni sistem. Integralni sistemi su sistemi koji međusobno funkcionišu i koji svaka biljka u tom sistemu ima svoju ulogu. Eto, dobili ste i ono što niste hteli, predavanje o integralnim sistemima. Zato što sam ja zaljubljena u biljke i ja sam, kako kažem, zaluđenik. Ja vam spadam u onu kategoriju onih koji su čudaci, što bi rekao naš Baštovan, ali dakle ja svet gledam kroz perspektivu biljaka i moja komunikacija s biljkama je toliko, kako bih rekla, intenzivna da imam potrebu da pričam o tome. Idemo dalje, sad će Piva da me gađa, ona priča, on sad prevrće očima, ima li kraja. Idemo dalje. Kratice iz voćaka su se preselili ispod prema modela, stavili smo šipke na kojima su boce, mogli još nešto napraviti da ih proteram. Pa nisu kratice, ja mislim da ovo nisu kratice, mislim da su ovo voluharice. Tako da imamo epizodu kako odbiti voluharice i staviti krpe, mislim, činiti svašta, neće samo zvečke, recimo meni zvečke pomažu stvarno, ali kako da kažem, opet se vraćam na te integralni sistem. Kod mene integralni sistemi funkcionišu jer su godinama postavljeni i onda ja nemam problem niti sa jednom biljkom, mislim, niti sa jednom živuljkom toliko.
Idemo dalje, da li se lufe lagenarije pinciraju, a vigne? Ako da, je li isto na 5. list? Pa ovako, imamo, vigne se ne pinciraju, vigne su mahunarke i njih pustiš da odu 3 metra. Lufe i laginarije se pinciraju. Lufe se pinciraju jednako kao krastavci, laginarije se ne pinciraju jednako kao krastavci i postoji epizoda orezivanja povrća, jer laginarije se moraju pustiti da odu do vrha, jer one su uvek penjačice. Dakle, ako im se napravi nekakvo postolje, onda se pusti da se ona popne do vrha i svi izdanci se kidaju. Znači, svaki izdanak se mora kidati dok ona ne dođe do vrha. Kad dođe do vrha, tada se ostavljaju izdanci. Mislim da o tome baš govorim u toj epizodi orezivanja povrća, pokazujem laginariju. Pozdrav svima iz Zagreba, draga Biljka, da li se sadnice paradajza iz kolektiva mogu posaditi tako da im koreni budu položeni jedan do drugog, isprepleteni, ali u istom smeru? Može bilo kako, tu nemaš nikakvu grešku, jedan pored drugog, jedan preko puta drugog, bitno da im se korenje dodiruje. Visoki su mi, Lidija Požeg, visoki su mi, pa da li, ista tema paradajz. Da mi nije veliki razmak između dve stabiljke, a i radi jednog štapa. Ne mogu rečima opisati zahvalnost za ovaj tvoj projekat i to što radiš. Pa ovako, malo pre sam odgovorila, znači ovo je nastavak. Sve sam ti pojasnila da to nije nikakav problem. Hvala tebi, meni kad neko pohvali projekat kao da mi pohvalio dete, ono kaže joj tvoje dete tako dobre recitacije, tvoje dete tako lepo piše u školi. Baš sam srećna. Dobijamo ljudi mnogo, dobijamo rezultata i toliko sam srećna. Mislim, zato što znam koliko je to korisno i zato što znam koliko je važno, ali opet s druge strane znam da sve te inovacije, kako da kažem, da su projekti baš ispred svog vremena i o tome sam pisala u Nedeljniku. Znate, ono kao, sad moram da kažem da smo imali poslednja snimanja, sad vezano za projekat Bašte, tu moraju da idu naravno reklame i sad kao radimo reklamu i mi već iscrpljeni, znači iscrpljeni, znate ono kao na suncu, nedelja je, celi dan, snimanje na suncu, ali nije samo što je na suncu, nego mi si prevrani, okreni, projekat Bašte, Mislim, dosadila sam ja i sama sebi. Projekat Bašte imali kraja i sad na kraju, kada smo završili snimanje, uhvatio nas je histeričan smeh, mene i tog mladog snimatelja. Znači, pokušavam da izgovorim nešto i ja vidim da se on smeje. Znači, nas je histeričan smeh uhvatio od umora i na kraju kad smo završili to snimanje, ja sam rekla, hajde sada da mi lepo izljubimo ovu našu plavu fasciklu i da je negde spakujemo. Sad je ona plava fascikla projekat sa snimanja i sad kako sam ja našminkana na snimanju, sad ta plava fascikla ima poljupce svuda okolo. Ja sam rekla, hvala ti, pomogla si da platforma bude izvesno vreme samoodrživa, pošto sve što radimo, obezbeđuje samoodrživost ove platforme i hvala ti što si ušao u domove, jer nije to, kako da vam kažem, zamislite, motivaciona BioBašta je ušao u toliko domova, na takav način, u kratko vreme. Znači, ti ljudi koji su se usudili da se upuste u sve to i napravili svoje rezultate, oni su promoteri jedne ideje dalje, oni doće komšije, pogledat će to, pa će videti kako se nešto radi. Uglavnom, eto, drago mi je da si to spomenula. Vidite kako kad se spomene moje dete, onda ja tu odem u tom pravcu i kraj. Idemo dalje. Ne mogu rečima. Sve sam ja razumela, ne moraš ništa da ispravljaš. Dobro večer, imam projekat od 10 gledica planine, da li na analizi 3 visoka boranija može se zameni nisko? Može. Prošlogodišnji krompir je nikao na gredici gde sada crni luk za glavičenje, šta raditi? Obavezno ga presadi negde jer ne može tu da ostane, dakle samo izvadiš kao sadnicu i prebaciš, napravi neki grm i prebaci ga posebno. Dobro večer svima, na trećini bašte koja je u tom stanju kupljena, ima mnogo bagrema. Kako da te prostor oslobodim da bih mogla napravim permamodel na jesen i neku voćku za sada imam. Pa mislim kada je u pitanju bagrem, to se mora ili čupati, ne znam koliko je veliki bagrem, jer moraš na neki način prvo da ga sasečeš, a nakon toga može da ide malče. Recimo,
ako postoji mogućnost da naručite tarop ili malčer, mislim to je jedno te isto, to je mašina koja uđe unutra i sve pretvara u prah. Naravno da će kasnije ponovo nicati bagrem, ali ti ga sasečeš odmah čim nikne i to neće biti veliki problem. Znači imaćeš jednu godinu, jednu sezonu problema, kasnije se, kako bih rekla, nekako tvoja bašta preuzme energiju i ostale voćke. Da li može slama umesto sjena? Naravno da može, ali 3 puta aktivator se mora koristiti, 100 grama šećera, 10 litara vode, aktivator za permamodele generalno i onda se 3 puta u mesec dana stavlja aktivator, znači samo se zalije to sa slamom. A imamo mi to sve pojašnjeno, snimljeno u epizodi kako usvojiti permamodele. Pozdrav Biljana, hvala na trudu što nas pravilno učite i olakšavaju rad. Dobro, hvala tebi. Moje pitanje je, pripremila sam permamodel po vašem uputstvu, gredice okrenu sa sever-jug, ja hoću samo paprike, koje još biljke, pa evo, možeš da staviš samo paprike, a recimo bočno da ti ide paradajz sa jedne i sa druge strane, na taj način zaista dobro povežeš sistem, dodaš tu kadificu, nisku boraniju i dragoljub sa strane i eto, možeš da dodaš i mahunarku, recimo 3 reda paprika i jedan red niske boranije, to bi bila jako dobra kombinacija. Pozdrav iz Križevaca, nedavno sam kupila projekat pre nekoliko dana, pripremila zemlju za permamodele, dakle ja tek sada krećem u sadnju, gledam projekat i ne znam od početka krećeš, nema tu nikakvih izmena. Znači, svi vi koji imate projekat bašte, koji sada kupujete projekat bašte, nema veze što piše od 1.3. Vi sada postavljate svu tu sadnju. Jedina izmena, znači sve što je od kompletan projekat se još uvek postavlja, kompletan, jer ti imaš zoniran projekat. Rano proleće zona 4 gredice. Postavljaš analizu 1, analizu 2, u celosti, bez ikakvih izmena. To ide u jesenju zonu, to nema potrebe da se menja. Analiza 4, bez ikakvih izmena. Analiza 3, ubacuješ glavne kulture, jer tu su ti preko leta glavne kulture, koliko se sećam, nemam sad projekat, paradajz, paprike, patliđani, a oko njih sadiš te blokove za brzi uzgoj. Da bi postavila analizu 3, pogledaj epizodu kombinacije za baštovane koji kasne, dakle, jer tu u jednom tunelu ubacujem glavne kulture, pa pored njih sejem i spanać i rockvice, što to još uvek se može sejati. A sve ostalo postavljaš bez izmena. Analiza 5 u celosti, analiza 6 u celosti, a da ne pričamo o prolećnoj letnjoj zoni kao što 7, 8, 9 i 10 koji se postavljaju u celosti. Dakle, nemaš ovde nikakvu izmenu, ja o tome govorim. Ovi projekti se u celosti postavljaju, još uvek samo što se izmene rade na nekim sistemima za brzi uzgoj. Mada ti si, kada je u pitanju projekat, samo malo, kupila sam projekat, da, ništa nisi spomenula, pa Križevci, to je kontinent. Dakle, u celosti, apsolutno u celosti postavljaš, osim analize 3, koja tu, kada su u pitanju sistemi za brzi uzgoj, kao što su spanać, rukola, rotkvice, mladi luk, oni se ubacuju oko glavnih kultura. Eto, sve sam ti objasnila i srećno. Idemo dalje. Pozdrav svima iz Bjelovara, imam 2 pitanja. Ostavila sam 3 grama blitve da privuče uši, 3 grma, da privuče uši, što se i desilo, ne znam šta sada da radim, da ostaviš je tako, ili odsečem vrh i maknem uši. Ništa, samo je ostavi, ona će tako da sakuplja vaši i to je to, a vaši će same da se povuku i da odu. Dakle, ne treba ništa dirati. A čime tretiramo male crne bobe koje napadaju blitvu, bobi, cveklu? Pa ničim, u pitanju je lisna baš. Ako baš želiš da je tretiraš, insekticidi, epizoda 5 najefikasnijih insekticida, ali ja ne savjetujem da se to dira ako nije previše napadnuto. Postoji tekst o bobu i 81, nedeljnik 81, ja mislim da je taj nedeljnik gde sam pisala kakav odnos treba da imamo prema bobu koja je napala lisna baš, ne znam koliko pratiš nedeljnik, ali jako je bitno, kako da kažem, da se taj odnos vidi, jer lisna vaš će vam se pojaviti na nekoliko biljaka. Ako je dirnete,
čitav sistem će se pokrenuti da vam raseje lisnu vaš svuda okolo. Mnogo je bitno da budete strpljivi prema tome, jer ona će u jednom momentu samo da se povuče, a napašće samo nekoliko biljaka. Da li se boranima hunarke generalno ukrštaju kada se nalaze na istoj gredici? Ne, iz mog iskustva ne, zaista. Verovatno postoje neki posebni uslovi u plasteniku da bi se one ukrstile. Posadila sam rasad krastavac u plasteniku u zemlju, u rupu sa stajnjakom, koprivom plus 3-2-1, onda sadnica sa zemljom, glistanjakom i pepelom, sve malo čirava, krastavac raste, ali bledo zelen. Pa treba mu malo vremena da se pokrene, tako da će si njega dobro nahranila, samo ćeš pojačati sada zalivanje. Daj mu samo šansu, jer sve ovo što si dala kod njega, kako ja kažem, kad se sadnica presadi, ona prolazi kroz neku vrstu metamorfoze, kao leptir. Prvo izgleda jako ružno, listovi kao da odbacuje listove, a nakon toga će promeniti svoj oblik. Gledaj samo koje boje centralni list, ne koje su boje ostali listovi. Iz centra ona kreće, ako je tamne boje, taj centar, to je u redu. Sve ovo okolo, ako je bledo zeleno, nije problem. Prilikom usvojavanja prvog modela stavio sam jako puno polurazgrađenog sena, oko 30 cm, po biljkama pa i krompiru žute listovi. Biljkama pa i krompiru. Ne bi trebalo da se bilo šta zadrži ako je urađena drenaža. I nema veze sa polurazgrađenim senom. Znači oko 30 cm, dobro, to je visoko. Dobro, možda do njih, možda je njima, znaš šta je ovde problem? Ovde je veći problem to što je njima hladno, zato što je to visok nivo sena i onda treba mnogo više vremena, odnosno mnogo više toplote korenu da se ugreje, ali sada će se to rešiti kada nam krenu visoke temperature, jer mi generalno imamo visoke temperature, ali su noći hladne. I biljkama je hladno, one tamo gde dopire njihov koren u zemlju, zemlja je ledena, znači ona ne može iznad 30 cm da se zagreje. Sad kad se zagreje, to će sve krenuti. Znači, ništa ne treba da te to posebno brine i nije to zbog previše vode, permodeli ne mogu, imaju drenažu. Prilikom uslovljavanja permodela stavio sam jako puno dobro, to smo rešili. Zbog male bašte i moje želje da svaki kutak iskoristim, pitanje, ali kasno u gajbu jedna krompir, druga kupusarica, staviti graška u 4 proreza po 6 zrna, jedna gajba na vrhu sa krastavcem. Aha, ti govoriš o onom bunkeru koji sam pravila od, bunker, kako se zove, soliter koji sam radila od gajbi. Jao, kako je to dobro ispalo, to je tako dobro ispalo, neverovatno. A ta epizoda se nikako nije gledala. I kad se to snimalo, ono kao, baš je snimatelj rekao da je to jako zanimljivo, da će se puno gledati. Ja sam rekla, pa nisam ja baš ni sigurna koliko ove inovacije i ove ljude zanimaju, ali se slabo gledalo, ali je mnogo učinkovito, zato što su kupusarice neverovatne krenule. Može, da ja ne dužim, može. Imam puno vuna od šišanja ovaca, kako se može upotrebiti u prvom modelu, pa kao srednji sloj u stajnjak i kao kabasti sloj. Imamo baštovane, recimo konkretno iz organele, Pavle Đorđević i Darko, oni su voditelji organele, oni su sadili krompir na vuni, ali će jednog dana da izbace svoje rezultate. Ja o tome ne mogu da govorim jer nisu moji, ja nemam vunu, vuna nije moj resurs. Imam puno bundeva van gredica u zemljenoj bašti, kojim i kada tekućim biljnim đubrivom i zalivam. Pa ovako, na početku, prvo tekuće biljno đubrivo jeste na bazi azota, recimo kopriva detelina, a drugo tekuće biljno đubrivo mora biti na bazi kalijum, pa recimo može biti pirevina, govorimo o resursima koji se nalaze u našem okruženju. Zalivanje prvo ide 15 dana od nicanja ili 15 dana od presadnje i to koprivom, a svako naredno zalivanje ide kalijumskim đubrivom i to na 10 dana. Tako da eto, to je za zemljane gredice. Imamo puno bundeva van gredice, sad sam ja počela kao piva da čitam ista pitanja.
Dobro, pozdrav, napisali ste u ovom nedeljniku 30 dana nakon predsade dohrane biljaka, kupusarice i tako dalje, kako se tačno radi pripravak, ok, i dalje sledi kontinuirana dohrana, može tačno kako ide pripravak. Pa ovako, to se odnosi na zemljane bašte. Kada baštovani koji uzgajaju permamodelima ne moraju da se bave dohranom biljaka, jer permamodeli su direktni komposteri i oni spajaju 5 bioloških metoda. Dakle, jedna od bioloških metoda jeste organska ishrana, tako da vi ne morate da zalivate svoje biljke tekućim biljnim đubrevima. Kada su u pitanju pripravci, u pitanju su tekuće biljna đubriva, mislim da imamo jedno 10 epizoda na temu tekućih biljnih đubriva, samo ukucaš tekuće biljne đubrive i izlazi ti sve na tu temu. I kilogram biljne mase, konkretno recimo kopriva, jer one su azot zavisne, u 10 litara vode, fermentacija 2 nedelje i nakon toga se, odnosno ne mora se procedi, nego se razređuje 1:10 sa vodom. Ali ukucaš tekuće biljne đubriva, trag biljke, sve ti izlazi. Da li smo u obavezi da radimo rotaciju analiza kod projekta od 18 gredica za kontinent? Vi niste u obavezi apsolutno ništa. Misliš da li se nužno mora okrenuti projekat? Ne mora se nužno okrenuti projekat. On se okreće iz praktičnih razloga, zato što, kako da kažem, ne možeš, zašto je urađena rotacija? Zato što ovaj projekat podrazumeva da te biljke hrane celu godinu, dakle da te bašta hrani celu godinu i urađeno je tačno gde će biti zimska bašta i koje kulture će ostati na toj gredici u proleće, koje kulture moraš da isprazneš i kada da bi postavila u rotaciji prolećnu letnju zonu. Dakle, ako ti projekat postavljaš sada, tačno je isplanirano koje biljke ostaju da te hrane preko zime, koje biljke će ostati na poziciji do rano prolećne zone i kako ćeš postaviti rano prolećnu zonu. Znači, mi imamo tu isplaniranu ozimu sadnju krompira, ozimu sadnju belog luka, dakle one su već posađene. Kad kažemo ozima sadnja, to je već rano prolećna zona, dakle to je već sadnja urađena u rano proleće, što znači da se ne mora nužno raditi rotacija, ali ona je isplanirana u samom projektu i ona je isplanirana kako sad ti ne bi došao u proleće, u rano proleće u poziciju da čupaš biljke koje mogu i dalje da te hrane, recimo sve procvetale kupusarice mogu i dalje da te hrane, kako bi posadila neke druge biljke, to onda nema smisla. Ali niko ne mora da radi, mislim, svako može da postavi projekat na isto mesto. Jer sezona daje ključnu reč o tome gde se i kako nalaze biljke. Ja govorim o tome kako je to isplanirano. Puno te pozdravljam, draga, i zahvalna sam na svakom savetu. Već 3 godine upijam tvoje znanje, zahvaljujući tebi. Imam svoju baštu. Hvala ti puno, divna si. Mislim, ko bi rekao, kako kažem, ja se uopšte ne osjećam kao neko ko ima uticaj i kao neko koga ljudi gledaju i uvek se šokiram kad je to tako, ali stvarno se iznenadim. Ali znate kako mnogo je lepo, jer kad prolazim, evo, gradom, ja sam bila su gradom i sretala sam u prolazu ljude i u prolazu mi samo nekako me dotaknu ili mi mahnu i kažu gledam te, divna si. Znači, samo mi to kažu, eto, posle 2 osobe su mi prišle, onako su imali potrebu zaista da me, kako da kažem, na neki način obraduju tim svojim izrazom lica i to je mnogo lepo osjećaj zato što kad tako vidim da ljudi meni prilaze kao da sam, kako kažem, neko kućence, onda imam osjećaj da se kod njih izaziva fino osjećanje, što je dobro. Pretpostavljam da bi ljudi bili grubi prema meni, da im se ne dopada ovo što se radi. Ali ja ne pratim kanal, ništa ne pratim, samo nekada uđem u komentare i samo zaklopim i kažem ne mogu ja ovo, zato što kada vidim onoliki broj pitanja, onoliko sve okolo, jer kako kažem, ja sam jedna, po celi dan sam u učionici, odgovaram na pitanja u učionici, celi dan tipkam, znači imam baštu, puno radim fizički, puno stvaram, kreiram i onda ne mogu da stignem. Dakle, kako kažem, evo, na mailu recimo odgovara naš tim, ali oni mogu da odgovore samo na tehnička pitanja, oni ne mogu vama da pregledaju biljke, oni ne mogu vama da daju odgovore koje ja moram da dam. Dakle, ovo je još uvek one man show, jer ja mogu da pregledam biljke, ja mogu da dajem adekvatne odgovore na tako nešto i onda
se uvek prepadnem od tih silnih pitanja i komentara, samo zaklopim i ja ne pratim ništa. Dakle, ne pratim naš kanal, društvene mreže vode drugi ljudi, ja gledam mačke, čitam knjige i to je to. Hvala ti puno, i to je baš lepo. Naša Katarina, pozdrav iz Skoplja. Da li je bolje procvetale biljke, spanać i rukulu ostaviti u bašti da skupljaju razne bube, da stavljamo u tekuće biljno đubrivo ili da imamo baš dosta, ili ako toga imamo baš dosta, staviti između kalijum zavisne bi. Pa ovako, ostaviti uvek malo tih biljaka koje su procvetale, prvo izuzetno cenim što pišeš da te ja razumem, pošto pišeš na makedonskom u učionici, a tu imam prevod, a ovde nemam prevod, mada učim makedonski, ali nisam ga naučila. Ovde bi trebalo da se ostavi nekoliko grmova tih biljaka, ne puno, po 10-ak biljaka recimo na gredici, a ostalo staviti oko kalijum zavisnih biljaka, njih imam najviše u našoj bašti, ne praviti tekuće biljna đubriva ako si u permamodelima, a jesi, nema nikakve potrebe, jer to ti je ono samo dodatni posao. Pozdrav svima, koliko vas ima, da li i vi imali grad danas kao i mi u Sloveniji, strašno. Evo, malo pre sam pričala o gradu, imamo epizodu kako četiri koraka nakon grada ili kako se rešiti, kako da se reši problem nakon grada. Imamo epizodu. Uglavnom kurkuma, malo pre sam pričala o tome, grad, sve nas čeka, videla sam danas šta se desilo, držite se ljudi, šta da vam kažem, nije nam prvo, nije nam poslednji grad, nije nam prvi gubitak biljaka, tu smo da se borimo, tu smo da izdržavamo sve to, mnogi bi volili da niko od nas ne uzgaja ništa, tako da bašta je i dalje, bez obzira ko vam šta govorio, najvažniji čin borbe za svoju porodicu. Pozdrav za ceo tim, sva pitanja sam dobila kroz video materijale, da li će biti knjiga ove godine? Knjiga će izaći u proleće, da, u rano proleće, to je plan mladog tima, zato što je to nekako najbolji način, nekako nema nikakvog smisla da izađe u jesen, kada je, ne znam, završava se, mislim, kod nas se ne završava sezona, završava se kod drugih i njima je potrebno malo više vremena da se to pripreme, jer znate kako naši mladi su i na obukama različitim, oni zaista puno uče i na svim tim platformama na kojima uče, oni primenjuju sva ta znanja na ovoj platformi, zato smo mi takvi efikasni, iako nas je malo u timu, i hoće od toga da naprave spektakl. Eto, a ja ću da se pustim, ne znam šta ću. Uglavnom idemo dalje. Na koji razmak idu sadnice lufe i laginarija? Pa na 30 cm, jednako kao i pošto one moraju da se pentraju jednako kao krastavac, moraju da se pentraju. Da li je okej da ih podignem na bambusove štapove u piramidu? Da, jeste, može na mrežu, može piramidu, može kako god. Mislim, kako god da napraviš stalak, ona će se popeti. Popeće se laginarija i na drvo. Na koji razmak? Da li salate, blitve i drugo povrće reže i pušta znači, da li se blitve, salate i drugo povrće reže i ostavlja koren u permamodelu? Pa ne, ostavlja se koren mahunarki, koren ostalih biljaka ne mora da se ostavi jer nema nikakvu funkciju. Znam da postoje mikroorganizmi koji tu ostaju unutar, ali u ovim sistemima se jedno isto gnezdo može koristiti više puta. Znači, kada se izvadi taj koren, on se svakako postavi na permamodelu i ti mikroorganizmi ostaju na permamodelu, dakle ne odbacuje se. Zeolit u biobašti, mislim da sam više puta rekla da ja to ne koristim, nemam ništa protiv, ali nemam nikakvo iskustvo i ne mogu o tome da pričam, to nije moj resurs, ali se može iskoristiti, sigurno. Dala sam više puta savet, recimo se pobaca po permamodelima, na taj način zadržava vlagu, nije štetno. Kako zaštititi biljke nakon tuče koje su ostale? Evo opet tema grada, leda, pa sve će se one zaštititi, mislim, sve će one da se oporave, ali kurkuma, kašika, mislim, zavisnosti kako je oštećenje, kašika do 2 kašike kurkume na 10 litara vode i onda se mogu prskati ili zalivati biljke.
Kako se tačno zove video da se odbranimo od lisica? Našla sam da se odbranimo od srne, ali ne mogu da nađem od lisica. Pa, ja se ne branim od lisica, pa to nisam snimala, ali recimo lisice su nešto slično kao mačke, tako da može da se primeni sistem zaštite od mačaka. Postoji video kako odbiti mačke iz vrta. Pa mislim, da li je lisica u pitanju ili su šakali? Pitanje je šta, recimo kod mene u bašti su šakali, tako da šakali dolaze i kopaju po gredicama. Tako da, evo, upotrebiš recimo taj model kako odbiti mačke. Dobroveče iz Banja Luke, dobroveče Duška, sad smo došli do dobroveče, ja? Pozdrav iz Hrvatske, imam problem sa skakavcima u vrtu, ima ih dosta i sve lišće su obrstili, postoji način odbrane mladih biljaka, da, u pitanju je repelent od divlje nane, napisan je u jednom od nedeljnika, mislim da je pretposlednji nedeljnik, u principu, eto da skratim recept, jak čaj od nane ih odbija, može ekstrakt da se napravi od nane, a može i eterično ulje nane. Znači, šta ti je tu jednostavnije, umesto nane se može koristiti matičnjak. Biljograšak mi je jako blede boje i donje listovi žute. Stoji u mestu kako si ga posadila. Pre par dana sam ga zalivala sa 100 grama šećera na 10 litara vode. Pa njemu će trebati kvasac, njemu neće trebati šećer, jer nekada presada graška, što je zaista retko, uglavnom su presade graška sada već uveliko u berbi, na početku pokazuje znakove zastoja, malo pre sam objašnjavala, dok se ne razviju, jednako kao kod boranije, dok se ne razviju ti mikroorganizmi, znači mikroorganizmi u predelu korena graška moraju da se povežu sa ostalim sistemom, nekada se to ne dešava tako brzo. Recimo, ukoliko je gnezdo previše uhranjeno, recimo ima previše azota, previše stajnjaka, tada to je inhibicija za razvoj azotofiksatornih bakterija. One se ne mogu razvijeti tamo gde ima previše azota. One mogu da se razviju samo tamo gde je manjak azota, to je treća kategorija plodora. Tako da, mislim da je ovo preuhranjeno gnezdo. Savetujem da zaliješ grašak kvascem i da jednostavno odustaješ od njega, jer ima vremena, ljudi tek sada seju grašak, dakle i ovaj grašak ima vremena da se razvije. Pitanje Milena, imam jako puno poponca svuda po vrtu, izvija svuda, kroz prve modele čupam ga koliko mogu, ali nisam sigurna ko će pobediti u ovoj borbi. Pa nema tu, nije to rat, nije to sukob. Prvo, poponac je odličan resurs. Imamo epizodu upotreba slaka poponca u bašti i kada vidiš kakav resurs imaš, ti ćeš se možda i pomeriti s njim, jer mnogo je važno da prepoznaješ šta ti priroda daje. Verujte mi da priroda nama uvek daje ono što nam treba u tom trenutku, ali druga je stvar što mi ne prepoznajemo šta se od naših resursa tu nalazi. On će popustiti, samo ga reži makazama i malčiraj travom preko dok tvoje biljke ne porastu. Kad biljke porastu, poponac njima ne može da smeta. Dobroveče, mi smo danas kao puno ostali imali jako tuču, stradali vinograd znam. Voćki je vrt, pa i moja presada, čime sada da dohranim, kombinacija kurkume i kvasca ili možda nešto treće, samo je kurkuma dovoljna. Sad će se oporaviti strašno mi je žao, kako da kažem, bašta će se oporaviti i presada, ali mi je žao voća. Meni je voćaka najviše žao, jer kada grad izlupa voćku, nije to samo šteta za tu godinu, već je to šteta za narednu sezonu, jer biljke pupove sada grade za narednu sezonu. Hvala na svim odgovorima, potpori, hvala tebi. Vlasta, dobroveče, biljke i svima. Na live moje pitanje, mogu li u poluseni, a delimični seni posaditi nešto od kulture iz projekta 18? Imam deo zemljišta u samu reku, vrlo je plodno. Hvala na odgovoru, pa možeš analizu 6, analiza 7, 8, 9. To su ti analize koje mogu da idu u hlad. Mislim da je to dovoljno. Pozdrav.
Molim za pomoć, zimski beli luk požuteo, kad sam ga obrala, kad si obrala spanać, pa samo ga, spanać ga je štitio verovatno od jakog sunca, a možda je to bila velika ljubav, beli luk i spanać, pa si mu oduzela spanać. Eto vidiš, možda je bila ljubav. Uglavnom, malčiraj ga sada visoko, 10 centimetara, zato što on nije zaštićen od jakog sunca, to je ta promena, spanać na gredici štiti biljke, mislim štiti od tog uticaja sunca, ali neće belom luku biti ništa, mislim, beli luk samo treba malo intenzivnije da se zaliva sada. I naravno dohrani ga pepelom. Dobroveče, najbolje učiteljici, svim dragim. Hvala puno, ovo su pohvale. Sad smo došli do dobroveče. Smo sad došli do dobroveče. Sad je 10 sati. Došli smo do dobroveče, dobroveče. Ajmo dalje. Kako da posadim paprike u novoj gredici i koje su još prateće kulture uz paprike? Paprike se sade u paru, snimljeno je kako se sade paprike, a recimo mogu paradajz, niska boranija salata, odlična kombinacija. Dobroveče, grašak je postojan krajem aprila, verovatno presađen, da li će uspeti, posejan, da li će uspeti, da li preporučujete preventivno prskanje protiv lisnih vaši i koliko često? Naravno će uspeti, grašak se seje i sada, uspeće, a preventivno prskanje ne, protiv lisnih vaši ne, svakako kada se pojave onda se lokalno tretiraju biljke, preventivno ništa ne znači. Veliki pozdrav, draga Biljo, za tebe i tvoj tim. Mene zanima da li mogu permamodelom umesto aktivatora od rastopljenog šećera u vodu samo posuti šećer. Da, možeš, pa zalivati. Da, možeš. Dobroveče, sad smo došli do dobroveče. A sad Piva kaže, sam ti rekao. Pozdrav, sadila sam šargarepu iz kesice, izašla neka bela, komši kažu da je divlja. Da. On kaže, jesam ti rekao. Pozdrav, sadila sam, izrasla je neka divlja šargarepa. Prvo, divlja šargarepa se jede. To je prvo, a drugo, ovo je ukrštena šargarepa i ona nije to što si posejala, ali sreća je da još uvek možeš da poseješ, izvadi tu šargarepu i na to mesto malo nadogradi tunel i ponovo obavi setvu šargarepe. Dobroveče, evo sad javljamo dobroveče. Iz kišovitog Pančeva, sad ćemo, eto, došli smo do dobroveče. Bitno je, Pivo, da smo došli do dobroveče. U 10 sati. Malo sam Novi Baštovan, u centru grada sam, kako da izbacim zmiju iz bašte. Imaš zmiju u bašti? Pa ne treba da je izbaciš, ona će sama da ode. Da li imaš zmiju ili slepića, sad je to pitanje, ali zmija će sama da ode iz bašte. Ona je tu došla da ti pomogne da ulovi nekog miša, neku voluharicu i sama će da napusti. Neće onda da žive u tvojoj bašti. Kad se pravi buka zmije, tu neće. Znači, samo onako malo lupkaj motikama. Jer, hoću da kažem, nije mi jasno baš pitanje, ali to što si video zmiju ne znači da ona žive u bašti. Ja sam okružena zmijama i moje zmije se zovu Marine, i zaista sam srećna kad ih vidim zato što znam da funkcioniše predatorski lanac. Mislim, znam da se ljudi plaše zmija, ljudi se plaše kad vide slepića, na tome se treba raditi, ali uglavnom ona će sama da ode. Eto, ne moraš ništa tu da radiš posebno. Srdačan pozdrav celom timu i svim baštovanima. Može li mraz naštetiti presadi na balkonu? Ne, ne može. Posebno ne sad ovaj mraz. Dobroveče, Nadinku, tak nam piše. Dobroveče svima iz Zagreba. Dobroveče. Okej, da vidimo gde su pitanja, da ne ponavljam. Dobroveče. Mraz je posetio moje smokle, da li je dovoljno da upotrebim preparat iz jučerašnjeg nedeljnika? Da, dobro je, smokva će se oporaviti. Ja volim kad se čita nedeljnik. Mnogo se uloži vremena da se piše nedeljnik i ja sam inicijator da se napravi filter, timovi nemaju vremena još uvek da se bave, ko ne otvara nedeljnike da ga i ne dobija, na kraju krajeva nema nikakve potrebe da vam to stiže na adresu, a da vi ne otvarate nedeljnike, tako da vidjet ćemo da se uradi u skorije vreme filter u tom smislu, kako to tehnički da se izvede, jer tu se nalaze zaista ovako korisne informacije, a onda
ulaže se puno vremena, evo Nadin Kutak, onda Jess vam piše, Ismeta piše svoje takođe tekstove vezane za ishranu, uglavnom vrlo korisno. Ako moram borovnice sada presaditi zemlju saksije, kada je najbolje da im ublažim stres? Pa nije sada kasno. Da li treba i kako, čime da ih prihranim? Borovnice, tekuće biljno đubrivo od borovih iglica je za njih izuzetno dobro. Ali ako moraš sada da ih presadiš, ok, sad sam razumela da moraš, onda ih samo zalivaj svaki dan. I to zalivanje kišnicom, moraju se zalivati kišnicom. I to je to, mislim, ništa drugo da im se ublaži stres. Nisu one u stresu, bolje je bobice sada presađivati nego zimska presadnja. Tako da, eto, samo će sad intenzivnije da se pazim. Odlično, imamo Šoltu. Ok, ovo je Boris naš. Borise, pozdravljam te. Da li može... Da li možete da napravite saksije, permagabicu sa biljem za čaj? Može, eto, to ćemo uzeti u obzir. Eto, svi nas pozdravljaju sa Korčule. Da li za đubrivo od kvaca može se koristiti istekli suvi kvac? To se podrazumeva. Ja smatrala da treba da koristite samo ono što zapravo biste nekako trebali da bacite. Ne možete da koristite u kuhinji i možete da koristite ja se izvinjam što se malo vrtim ovdje, ali eto, moram malo da se protežem. Da koristite one začinske biljke kojima je istekao rok. Hvala ti, ovo je naša vlasta, da ja prekrasno izgledam. Pa da, drago mi je da je to tako. Umor mi dobro stoji. Pa da, eto, i mene su iznenadili. Da li mogu pomešati list od salate, luka i špinatu, tekuće biljno đubrivo, pa salata, silicijum, kalijum, luk, fosfor ili sumpor, koji je luk u pitanju, spanać, kalijum, može, dobije se dobra dohrana, kalijumsko-fosforna, može, odlično. Idemo dalje, dobili smo puno srca. Dobroveče, prvi put u životu sam nešto posijala, nisam uspela pođubriti, pa me zanima da li je kasno da pognojem prirodnim ovčim gnojivom, iako su već počele. Nije kasno, samo posveš đubrivo pre zalivanja i zaliješ. Pozdrav svima. Šta kada krtica probija permamodel? Pa mislim, krtica, to je verovatno voluharica, onda se potrudiš da zaštitiš permamodele od voluharice. Imamo epizodu kako odbiti voluharice. Krtica verovatno nije uradila, jer krtica čim počne buka da se radi u bašti, ona nekako beži. Idemo dalje. Poštovani, imala sam prekrasne sadnice celera mrkve, kada sam im presadila u vrt, 80% sadnice je propalo, od mrkve su ostale samo stabičice bez lišća, celeri su skroz propali, a i sadnice kelerave. Pa ne bi to trebalo da se dešava, možda je bio neki mraz jači, jer ne bi trebalo prosto kod presadnje biljke nakon, kako kažem, ima je potrebno izvesno vreme da se prime. Biljke na početku izgledaju kao da su propale zato što dugo razvijaju korene. Sad ja ne znam kada su one presađene, jer njima je potrebno nekada malo više vremena da se prime. A onda kad razvije dobar koren, onda buknu. Dakle, nekada nam deluje da su naše biljke propale, a one realno nisu propale. Odbace listove, kako da vam kažem, kao da taj koren koji treba da se razvije povuče svu snagu biljke. Pratim taj fenomen jako dugo. Znači, dok se koren ne razvije, on jednostavno kao da uvlači biljku u sebe i biljka umesto da raste, utanja u sebe. A onda u tom momentu kada se, to je ono što je zovem da su se permamodel i koren spojili, u tom momentu kada se oni spoje, biljka počne naglo da raste. Ja sam trenutno u toj fazi kada biljke počinju da rastu. Sad, pitanje je verovatno šta da preduzmeš tim povodom, intenzivnije da zalivaš, možda je to problem, možda ih nisi ošišala, možda je to problem, a možda one samo nisu propale. Dobroveče, svima ok, kod mene i ove godine caraju rovci, trebam tvoje mišljenje o nemaster, nematode za suzbijanje rovaca.
Pa nema mišljenje pošto ga ne koristim. Aha, duška. Pa duška to je u zemljanoj bašti, pretpostavljam, jer rovci nisu tipični za permamodele, oni se javljaju u zemljanim baštama i one dolaze sa stajnjakom i znam da postoji neki biološki preparat koji ljudi pospu pre same setve i sadnje, možda je to taj, pokazalo se da je učinkovit, ali ja ti to ne mogu ništa da kažem o ovom, pošto ja to nisam koristila. Tako da eto, nemam iskustva. Mislim, ako imaš najzdorovaca, to je zaista veliki problem. Šta možemo saditi umesto patliđana? Paprike. Poštovanje najdivnijom Viljo. Pozdrav iz Podgorice. Do kada možemo postaviti majski rasadnik? On se postavlja od 30. do 10. I da li permamodel treba prihranjivati šećerom na 7 dana? Ne. Samo se jednom stavlja aktivator kada je seno, a 3 puta kada je slama. Znači ne prehranjuje se. Oni se ne prehranjuju. Nemaju potrebu da se prehranjuju. Ti si Podgorica. Ti ne radiš majski rasadnik sada. Ti radiš majski rasadnik u avgustu. Zato što pripadaš primorskoj klimi. Znači Podgorica je čista primorska klima. Tako da ti sada si na ferijama, na raspustu. Dobro večer, pozdrav iz Beograda, pozdrav svima. Nešto mi je odgriza list na jagodama, prosto pregrize dršku, verovatno su puževi, imamo jako mnogo tema puževa obrađenih. Uprati pa ih zaštiti ili stavi zaštitu ili stavi ljutu papriku, pospi okolo, pospi piljevinu, znači probaj. Znate, kad vam neko jede, postoji neki tekst koji je napisan u Nedeljniku takođe, a to je da li sam ja lovačka kamera. Sad, mislim, ja sam htjela onako, kako kažem, napisala sam taj tekst, htjela sam da vas podsjetim koliko je važno da se bavite posmatranjem vaših biljaka, jer kada kažete neko mi jede biljku, ja znam zašto postavljate to pitanje, zato što polazite od toga da imam iskustvo i da ja znam. I u najvećem broju slučajeva ja znam ko vam jede biljke i ko može sada da vam jede biljke, ali je mnogo važno to posmatranje, zato što treba uloviti krivca na delu, jer kad ulovite krivca na delu, onda zaista ne lutate mnogo. Nećete onda da lutate i da kažete možda je ovo, možda je ono, pa ću da upotrebim 4 metode, pa recimo stavila sam piljevinu, ali to ne reaguje. Ne reaguje ako su skakavci, ali će reagovati ako su puževi. Mislim, u jednom nekom segmentu sad pričam i za puževe su komplikovane metode. Uglavnom, to se sve mora kombinovati, ali evo, ja pretpostavljam da su u pitanju puževi. Dobro veče. Eto, ja nemam za sad nikakve bubice u bašti, projekat 10 kontinenta, ali kupus se polako suši, malo pre sam pričala o tome, imam samo 6 komada iz decembarskog rasadnika i još 3 preživljavaju, samo budi uporna i veruj u njega. I onda ćeš na jednom od live da kažeš, samo je Biljana verovala u moj kupus. Znači, on ostavlja takav utisak kao zapravo će uskoro krenuti. Postoji neki kratki video koji sam snimala, gde sam baš pokazala, htjela sam da vi vidite tu transformaciju, kako izgleda sadnica kupusarica i recimo nakon mesec dana. Ne znam gde je to, kako bih rekla, ubačeno kod nas na kanalu, ali taj video postoji, ta transformacija. Eto, ja verujem u tvoj kupus. Bila sam jednom, kada sam bila mentor u jednoj baštinskoj zajednici i tako, bile su užasno u lošem stanju kupusarice jednoj mladoj baštovanki i kad god prođem ja joj kažem ostavi, to će sve da poraste i onda je samo poslala slike i rekla od svih ljudi, 55 porodica, 3 mentora u toj bašti, ona je rekla samo si ti verovala u moje kupuse i zaista ovoliki kupus je, znači eto, samo veruj u njih. Imam dosta, možeš da ih zaliješ kvascem. Imam dosta rasada paradajza i paprika koje sam planirala u saksije, već su pikirani u parovima. Da li da ih ostavim u paru? Treba više da prihranim i čime. Ovako, kada su u pitanju saksije, i tu se paradajzi sade u paru, ali ne u projektu bašte za balkon, zato što oni imaju intenzivnu dinamiku. Znači, svaka saksija je urađena tako da tu imate mnogo biljaka u jednoj saksiji, zato se one sade
pojedinačno, ali se može staviti u paru, samo ćeš morati intenzivnije da hraniš tu saksiju. Dobro, to je u redu. Neven Kadifica Bosiljak. Luka je sada pisao dobroveče, nakon 15 pitanja, dobroveče Luka, divno. Dobro, sve je to normalno da nam smetaju javno. Aha, to je odgovor na moju priču. Gde smo došli na početak? Dobro, prošli smo početak, to vam je kao kod klupka, kada se zamrsi nešto i onda sad vi pokušate sad vremena da raspetljate i onda dođete do početka. Ok. Koliko će mi koristiti ako projekat bašte, a imam 3 gredice uz kuću? Aha. Sada već imam mali vrt, ali nema mogućnost više od 3-4 gredice. Pa ovako, projekat bašte se ne mora postaviti sada, on se postavi za 5-10 godina. Sad, mislim, tebi realno za te gredice ne treba projekat bašte, tako da ako ne planiraš jednog dana da imaš veću baštu ili da neko u tvom okruženju ima veću baštu, onda ne trebaš da se uopšte, kako bih rekla, investiraš u to novac, jer za 3 gredice možeš da organizuješ na osnovu naših videa, uzmeš jedan, drugi, treći video i imaš analize i organizuješ 3 gredice. Tako da, eto, odgovor je ne treba da kupuješ ako ne planiraš veću baštu od 4 gredice. Bilje, izvini, ali snimatelji hit, jest, pa eto, oni su ti mladi ljudi. Ti mladi ljudi nemaju, oni nemaju granice, oni samo idu, zvocaju i onda mi dosađuju i onda dobiju sve što, oni na kraju dobiju sve što žele. Paprike sam pikirala pre 2 nedelje, ali mi nikako ne raste, kako da joj pomognem. Pa ako je pikirano pre 2 nedelje, neće sada da raste dok ne razvije koren. Samo uporno zalivaj i dohrani kvascem. Dobroveče svima, mala ti si legenda bašte, ja sam iz Duvna, 930 nadmorske visine, idući tjedan radim po tvom naputku, pa šta, hvala ti, ovo je baš lepo, 230 nadmorske visine, odlično. Imamo puno bašti na većoj nadmorskoj visini. Biljka, ti si u svakom snimku divna, volite kamera i moj batež. Ne, naprotiv, mene baš ne voli kamera. Prvi put kad te ugledao, kratki si mi rekao, lepa, ovo hoću da se zapamti, lepa i pametna žena. Naprotiv, ja moram da kažem da ja uopšte nisam fotogenična i na tim snimcima kad sebe vidimo, neću kažem da sam u prirodi mnogo lepša, nego sam u prirodi drugačija. I kada vidim te snimke, mislim kada nekada uđem, sad oni meni svi pošalju snimke da pogledam, ja to nikada ne radim, zato što ja nemam vremena da gledam snimke, ja sam s tim završila i kao baš me briga nek ide kako kad, ali nekada kad se vidimo užas. Ali, kako da vam kažem, na ovaj svet nisam došla da bih bila lepa nego pametna i onda, eto, ja radim svoj posao, dakle nisam došla da ga ukrašavam, ali hvala ti puno, svi koji me sretnu privatno kažu da treba da bežem od kamere, da nisam fotogenična, ja se uvek sećam jednog susreta koji sam imala sa isto tako jednim poznatim baštovanom, koji i piše knjige i tako svašta snima, on nije rekao ni dobar dan, on je rekao, slušaj, ne izlazi pred kamere, samo je to rekao, ali eto, pozdravi, puno pozdrava za Batu. Idemo dalje. Kako se rešiti rovca, imamo epizodu kako odbiti rovca, malo pre je pisala Duška, pa možda ti pomogne ono što je ona kao iznala kao pitanje, taj neki preparat. Lep pozdrav iz Bistre, Zagreb, danas kod nas tuča, pa da, sve tuča, vrtovi su opustošeni, salate, kupusarici, blitvi izbušene, krompir je dosta nastradao, kako pomoći biljkama, malo pre smo pričali o tome. Sve će se to oporaviti, tako da ne brinete. Ti si moja slatkica i ja sam veliki posmatrač, ali istovremeno posmatram i društvo ili pojedince u kome se nađemo u bašti, uviđam koliko ljudi uopšte nisu zainteresovani, ne vide svet oko sebe, pa bit će zainteresovani. Kako da vam kažem, mislim, mi zaista, evo, pisala sam u nedeljniku, zatim, pošto, eto, meni bila slava i onda smo za tim slavskim stolom pričala sa poljoprivrednicima, sve su to poljoprivrednici u najvećem broju i svi smo konstatovali kako se sve promenilo, kako je klima drugačija i kako
se zaista sve to menja u nekom gorem pravcu. Permamodeli su recimo adaptivni i oni se prilagođavaju klimatskim promenama i onome što zaista jeste jedna velika promena. Mi imamo sve više sušna leta, jer evo koliko baštovana mi kažu recimo da usred suše zemljane gredice potpuno toplotni udar, sve biljke su spaljene, u permamodelima su biljke zelene. Tako da će ljudi malo pomalo da razumeju kolika je prednost uzgoja u permamodelima, po meni velika prednost, to sam pokušala predočim u epizodi koju smo snimali i koja izlazi u četvrtak, održavanje permamodela. A drugo, velika je prednost imati svoju baštu i pre svega vi kontrolišete tačno šta jedete. To je. Ali biće, svi će pomalo biti zainteresovani. Ja nisam stekla takav utisak zaista. Ja svaki dan vidim da je sve više i više baštovana. Pozdrav, dešava mi se da na predstavicama rajčice, žuti donji listovi, ništa, oni čak i u presadnju, to zaista nije problem, ne treba da se time nešto puno baviš, samo ih presađuj sada. Jedna mladu kajsiju je zahvatila monilija, odrađen zimski tretman, redovno se radi sezonski i po neki dan 3 dana zaredom su podbršljena, treba li još nešto? Pa monilija se neće rešiti odmah, ali će svake godine biti manje, tako da budi samo uporna i zalivaj intenzivno, jer to je najveći problem voćarstva i ne rešava se jednom sezonom, ali svakom sezonom pomalo ona će se smanjiti i biće prisutna u tragovima. Što se parcelizacije tiče, ako ima blag pad, a ispod pada površinu koja je ravna, gredice postavljam istok-zapad. Da, ako je blag pad idu istok-zapad, to nije problem. Iz bašte sam brala spanać, luk, rukulu, rotpice, salatu, spanać i rukula su otišli u cvet, šta sad? Da li sve to vadim za nove kulture ili ne? Da, vadiš za nove kulture, ostaviš samo po neki grm da štiti biljke, pošto su to sastavni deo integralnih sistema zaštite. Poštovani, imam vrt pokriven senom od jeseni, sada raste puno trave, kako bi rešila problem ako bih sadila kulture u zemlju. Aha. Hoćeš u svoju zemlju da sadiš, pa ne razumem najbolje pitanje. Hoćeš u svoju zemlju da sadiš kulture, pa ovako savetujem da to pokosiš i da preko toga staviš sloj stajnjaka, kao što sam ja otprilike radila u epizodi Bašta od nule, izašla je prošle nedelje. Preko toga staviš seno i prosto ostaviš za nekih 15 dana, će to seno da odradi, da omekša tvoju zemlju ispod i samo praviš rupe u svojoj zemlji i sadiš biljke. Idemo dalje. Permamodeli su takva dobra stvar, hvala ti od srca, 3 godine vas slušam. Da, tako je. Hvala ti puno. Ali, kako da kažem, oni su meni pomogli da budem to što jesam. I uvek govorim da su oni, to su živi sistemi i ti živi sistemi, vi možete da upravljate njima, ali mnogo bolje da pustite da oni upravljaju vama. Zaista je jedna kompletna saradnja sa bićima, jer pred sobom imate kompostere. Prva lekcija o komposterima jeste da su komposteri živi sistemi, da je to kao nekakav ljubimac u bašti. Takvi su vam i permamodeli. Pozdrav svima, luk mi slabo napreduje i zeleni deo skroz do pola žut, ne samo vrhovi. Šta raditi? Prvo zaliti šećernom vodom, pepelom, malčirati i prvo nisi napisala ko je luk u pitanju i da li je u pitanju Cveta Gavrić, da li je u pitanju Primorje, zato što luk može, recimo beli luk sada da žuti na Primorju i da se glaviči. Ako je crni luk u pitanju, da si na Primorju napisala bi češnjak, znači nisi na Primorju. Eto, logično. Ovako, vrlo moguće da nije prolećni luk, da je ozimi luk, a ozimi luk nekada u zavisnosti od sorte teško podnosi visoke temperature. Treba ga malčirati, dohraniti pepelom i intenzivno zalivati. Moj vrt je još juče bio divan, danas pa nemoj da gledaš sutra, gledaj prek sutra, vidi koliko si cvetića postavila ovde. Sa svim našim vrtovima će biti sve u redu i baš kako treba.
Nedeljnik je divan, od prvog dana ga dobijam, hvala ti što ga pratiš i što čitaš, jer kažem, u to je uložen veliki trud i to je kao neko dete. Znate ono kad mi kažu nedeljnik ide na 30.000, jel koliko, 30.000 plus adresa, a 5.000 otvaranja. Ja se tako osetim povređeno tada, ali stvarno ne znam zašto, ali ja ne znam, ni na šta ne reagujem, ne morate da gledate ni epizodu, mislim, šta sad treba, neko mi ne treba, što bi rekao snimatelj, gledat će onaj kome treba, ali kad je nedeljnik u pitanju, ja osetim takvu tugu zbog toga, zato što je tu, kako bih rekla, svi mi koji učestvujemo, koji pišemo, na neki način rastačemo svoju dušu u tome. Ali, i to je to tako, ne treba svakom. Informacije za poštovane da se deo o tretmanima voća nalazi u konsultacijama od 10. februara. Hvala ti puno. Evo i Piva je stavio u playlistu. Listovi mlade nekretnine nektarine se kovrđaju, imaju mlade plodove. Šta napraviti u pitanju kovrđavost juha od preslice? Evo, Goga je napisala kada se o tome priča i 3 dana zaredom, a dobra stvar je što će nektarina da odbaci listove, ali će se listovi oporaviti i nektarina će se oporaviti. 3 dana zaredom, dakle, tretman. Da li krastavac iz semena sporo izbija zbog hladnog vremena ili je seme? Pa samo zbog hladnog vremena. On za 7 dana izbije. Dobroveče iz Valjeva, još uvek nemam kuću i plac, ali uskoro se nadam da ću imati. Voleo bih preko vas da odradim baštu, da li moram već sad da kupim plan, pa kad mi treba da koristim ili kako, šta preporučujete? Pa, za sad je dostupan plan od 10 gredica i kao što sam malo pre rekla, ne znam kada će, evo u narednoj godini, tim potvrđuje da planova neće biti, pa prema tome savjetujem da se to uzme sad. Pazite, vi to spakujete, jer ne bih ja o tome govorila da to nije nešto zaista korisno. Vi to spakujete i stavite u neki folder i onda kada vam zatreba, imate spreman plan. Vi imate spreman plan za 10 gredica koliko je to sada, ali možete da proširite to, da se proširi na 2, da se udupla, da se proširi na 15, da napravite ovaj sistem koji vama više odgovara, a i da primenjujete samo jedan isti plan. 10 gredica ima jako mnogo hrane, tu je zaista onako jača dinamika i mnogo hrane. Eto. Idemo dalje, dobroveče. Kad sam uzela pikirati presadu iz gredice i saksija, samo bi uvenula, tako da mi je sva presada, iako delovala jaka, propala čim sam uzela da ih razdvajam iz kolektivne setve. Pa ne bi trebalo da se to dešava. Možda je prerasla presada, možda je presada gusta, jer ovde mi se čini da je presada otišla u visinu i da se ona možda malo i polomila usput. Mislim, moguće da si početnica i to je nešto što se svim početnicima desi. Prosto svi mi moramo neku svoju presadu da uništimo, ali to ne znači da će se to tebi dešavati stalno. Prema tome samo budi uporna. Evo sad imaš priliku da popraviš to na majskom rasadniku, ređu setvu radi, te biljke će rasti direktno na svetlu, dakle neće se desiti da su prerasle biljke, tako da eto, ideš sada, kako bih rekla, na popravnija, da to ne zvuči grubo, jer je mnogo važno da savladaš tehniku uzgoja presade. Nekada je jednostavno prerasla presada postaje osetljiva, ono kad ode u visinu. Ja sam se tek skoro uključila, mogu da se kupi projekti za terasu, ima projekat za 100 kvadrata, ne mogu da nađem taj projekat koliko košta. Pa mislim projekat od 10 gredica nije ograničen na 50, on može biti i na 100 kvadrata, gredice mogu biti duže. Dakle, ja ovde ne mogu ništa da pomognem osim da te uputim na naš sajt, jer neko bi tu trebao da podeli link. Tako da to je sve još uvek dostupno do petka u ponoć. Posle toga nema više i nećete čuti reč projekat, osim na konsultacijama kada ću vam govoriti kako da primenite projekte.
Kako da odbranimo naše biljke od jakog sunca? Puno pozdrava. Pa ne moraju se sada braniti od jakog sunca, zato što ovo sunce još uvijek nije štetno, ali kod presadnje recimo bi bilo dobro da se noću presađuje. Ovako kada su u pitanju projekti bašte, oni su urađeni tako da se biljke međusobno štite, tako da vi tu ne morate da stavljate nekakve zasene, recimo ja ne koristim zasene u bašti, ali postoji zasena u slučaju da vam je bašta zaista na udaru sunca i postoje one zelene zasene koje se mogu kupiti. Negativan aspekt jeste što te zasene prilično narušavaju predatorski lanac zato što ne mogu da vam uđu ni ptice i tako. Dosta tih oprašivača ne voli te zasene, pa imate problem. Druge vrste, ali eto, mislim, uvek se rešava ono što je akutno. Krompir, sađen na travnjaku mi je jako lepo napreduje i nema zlatica. Da li se zlatice kasnije pojavljaju, ih možda ove godine nema, one će se uskoro pojaviti, rano je za njih. Pozdrav najdražoj ekipi iz Zagreba, svaki povratak vama je kao da se vratiš kući. Ovo je baš Ines, jesi ozdravila? Ovo je naš Ines. Moj rasad paradajza, nadam se si ozdravila Ines. Odnosno, bio je to neki lom koliko se sećam. Moj rasad paradajza čeka sadnju već nedelju dana zbog previše mojih obaveza, čime se maslačka da vitaminiziram rasad kada ga budem sadio da bi izbjegao propadanje rasada. Prvo, rasad neće propasti, da se razumemo. Makar ne stavio ništa, rasad će se primiti i rašće, pa ćeš ti naknadno da malčiraš tim biljkama, a može recimo da se stavi pirevina. Eto, pirevina je odlična, zato što ona ima dovoljno kalijuma i silicijuma koji jača imunitet paradajzu i neće propasti presada nikome, posebno ne paradajz. Pozdrav Biljana, kako se postaje član učionice? Postavila sam svoj prvi biovrt, pratim vas dugo, imam 28 godina, 28 godinica i uživam u tome. Sada pokušavam nadmoniti puževi i što više ih maknuti iz vrta. Pa evo, mi imamo mnogo onih koji nadmudruju puževe, imamo heroine. Pa postoji na sajtu, mislim da postoji link, ja se ne bavim time baš puno, nego naš tim, pa evo tim Pivo okači negde to vezano za učionicu i onda se klikne na učionicu. Mislim, ponuda je na našem sajtu. Jer možeš da postaviš link Pivo? Da li se čujemo Pivo? Pivo je nestao ili sam ja nestala? Nije, tražim, evo sad ću. Dobro, zato što se ja uplašim da sam ja nestala. Kako se boriti sa plamenjačom sad kad je smena kiše i sunce, velika vlaga u vazduhu? Nema sad opasnosti od plamenjače, ne. Ništa to ne treba da te brine, niti sad treba raditi prevencija. Plamenjača će doći onda kada su biljke pune plodova i kada su biljke počnu da sazrevaju, znači za plamenjaču je rano. Ništa, ne treba da se time baviš. Mi smo tu na live-u, što bi rekla u selu, neću ja niđe, ja sam tu. Dakle, mi ćemo se baviti aktualnim pitanjima svake druge nedelje, tako da ništa tu ne brinite, sve ćemo da rešimo na vreme. Pozdrav iz Rodosa, Rodos, baš lepo. Šta se koristi protiv lisnih minera? Imam ih u presadi, u bašti. Lisni mineri nisu problem, ne treba da se boriš s njima. Oni malo onako izbuše biljke, ali nije ne oštećuju. Nemoj da trošiš energiju i vreme na njih. Eto, mislim, ne treba čak ni da se skloni lišće. Lisni mineri ne prave velike probleme. Ali, kao što sam rekla na početku, mi imamo epizodu 5 najefikasnijih insekticida, tako da, eto, možeš tu da iskoristiš neki, ako baš je to neki veliki problem. Bravo za mladi tim, tako smo se slatko, smo dobro, eto, baš mi je drago, i ja sam stvaram, pa ćemo posle da razgovaram ja sa tom djecom. Voćke vrlo malo cvetaju, saveti. Pa voće bi trebalo da cveta, ako malo cveta,
nije dobro uhranjeno, prošle godine je bio mraz, ubijeni su pupoljci, nešto se desilo u prošloj godini, pošto se sve to, dakle plodovi za ovu godinu su se pripremili u prošloj godini, tako da je sigurno prošle godine se desilo neko nevreme koje je uništilo cvet, jer voće cveta zbog sebe, mislim, ne zbog nas. Lubenica Menjeniče, aha, pa ja jesam za više videa o voćkama, ali nisam sigurna da je ostatak tima za i onda mi se uvek bavimo onim što je aktuelno, a to je bašta, jer ja vrlo često usmeravam pažnju i kada je u pitanju voćarstvo, ali onda mi skreću, mislim, timovi pažnju kada mi pričamo o tim temama, kada je iznesen kakav je plan za snimanje. Naše snimanje ide tako što ja napravim plan i na osnovu tog plana radim scenario. Dakle, ja moram da uradim na neki način scenario da bismo mi bili efikasniji, da se ne smišlja na licu mesta i pre toga se dogovaramo šta mi konkretno snimamo i šta je bitno da se snima. Tako da eto, manje se bavimo voćarstvom, ali će se to promeniti. Lubenica sporo niče, njoj treba 3 nedelje za nicanje, samo pojača i zalivanje. Uglavnom mislim da ti voćke ne cvetaju zato što su prošle godine oštećene na neki način. Mraz, led, dakle ili neko jače nevreme koje je polupalo te izdanke, odnosno cvetne grane, cvetne pupove. Idemo dalje. Nevenka, zdravo. Jao Nevenka, evo Nevenka mi piše, videla sam poruku, jedva čekam da vidim. Dalje, pozdrav, šta posaditi do jagoda, treba više prostora, papriku, može paradajz pored jagoda. Tikvice, šeri, paradajz, kako da poredam, šta da stavim, jer kod mene je bašta unapred, veliko hvala. Nisam ovo baš dobro razumela, ali pored do jagoda se sadi, može posaditi paradajz, ovo dogovor što si nabrojala, blitva, šeri paradajz je isto što i paradajz, paprika ne toliko, tikvica ne. Dakle, eto, to se može posaditi pored jagoda. Tako sam razumela pitanje. Odlični ste, hvala. Molim savet uzgoja mini krastavca za kiseljenje, je li princip isti kao... Da, jeste, ništa se ne razlikuje, u pitanju su kornišoni. Dobro, pozdrav, možemo li sad posjeti ponovo? Kokoši su uništile mrkvu i rigicu, a patliđane su nam pojele sovice. Jao, Elizabeta i Mladen. Pa može, Elizabeta, sve se može ponovo posejati. Koke treba držati ograđeno, one su veliki problem. Sve ponovo može da se poseje, rigica je rukola, kasno je za rukolu na primorju, tako da to ne, mrkva može, patliđan ponovo, pa će stići, jer to je primorje, vi ste na primorju. Pozdrav, kiša napadala, unela paprike i neke druge zimogrižljive biljke, 2 noći biće hladno, dobro, evo ova je konstatacija, ne mora ništa da se unosi, to nije sad baš ugroženo tako. Biljki se naša, hvala od srca, zato je meni žao da postavljam pitanje, prosto učimo od drugih. Ne treba ti biti žao da postavljaš pitanja, ja sam tu da odgovaram, naročito kad su učionice u pitanju, jer ovako gledajte, učionice meni nisu naporne, ja sam tu dobrovoljna, ja nisam vezana, oteta, kao trepni 3 puta ako si oteta. I učionice su, kada odgovaram učionicama, ja uglavnom sedim i onda možete da kažete, evo vratila se u učionicu, ona konačno sedi, uglavnom ne sedim, uglavnom stalno radim. Dobro, pozdrav, dobijamo. Dobro veče. Biljo, svi vi, dragi moji poštovani, koji trenutno slušate live, cenite to što čitam pitanja, jer bi se grlo oderalo čitajući ova pitanja, inače bih samo odgovarala da nije onih koji slušaju. Dobro veče, Biljo, moje pitanje je, permamodel mi je od prošle godine i u njega sam ove godine posadila luk i luk je ekstra. Da li trebam dodavati đubre stajsko ili neko drugo osim da zagrći? Samo ga zagrći, nema nikakve potrebe. Očito da je dobro nahranjen permamodel. Da li
MPK valja u prvom MPK, ne. MPK ne savjetujem nikakvo veštačko đubrivo da se stavlja, nema ni potrebe da se stavlja, mislim, kako da kažem, ja sam veliki protivnik veštačkog đubriva, ali ovo nije tema, nego to nema potrebe da se koriste veštačka đubriva u permamodelima. Pozdrav od Ohrid, biljo koje je dobar komšija patliđanu, niska boranija, blitva, salata, paprika i paradajz. Pozdrav iz Subotice. Kupila sam projekat od 10 gredica za planinu gde bi mogla da ubacim batat. Batat nije sasvim deo projekta od 10 gredica, zato što kada sam radila taj projekat, ja sam tu uzela u obzir one kulture koje prosečno svi baštovani žele. Kada je u pitanju batat, njega želi 30% baštovana, jer statistika pokazuje da baštovani uglavnom batat izbacuju iz svojih projekata, zato ga nisam stavila u projekat, jer njega najlakše možeš da posadiš na travi i možeš da napraviš grm, recimo, i da taj setveni grm, i tu ti može stati puno sadnica batata, a uz jedan setveni grm koji je prečnika 120 cm stane 10 sadnica batata, to ti je više nego jedan red. Tako da, eto, tu savetujem, a ne da se ubacuje nešto u projekat. Nema potrebe. I Podgorica nas pozdravlja. Pozdrav draga Biljana, nije me bilo par dana i šok u vrtu susedove koke. Aha, napravila je šok. Sva se razbacala mlade biljke. Ima smisla sejati biljke koje idu u cvet. Pa ovako, sve se može posejati, možeš da se ponašaš jednako kao savet koji sam dala prethodno, a to je kako se počinje, recimo, projekat od 10 gredica. To je savet koji se generalno odnosi na sve vas, ali moraš sa komšijom da razgovaraš o kokama, jer će one ponovo da uđu, jer one su ušle na tvoju teritoriju. Mislim, to ne bi trebalo da se dešava. Draga Biljo, šta je bela tečnost kao pljuvačka na biljkama? To je neka penica koju ostavljaju skakavci, tu se nalaze njihovi mladunci i to ne bi trebalo da te brine. Kasnila sam sa decembarskim rasadnikom, pa sam kraj 3. meseca posejala korabice, raštike i kelja listaša, jako su lepe. Da li ipak mora majski ponoviti? Pa ne moraš ako imaš sadnice, ali te sadnice moraju biti sigurne, jer mi ako nemamo majski rasadnik, mi nemamo zimsku zonu. Znači, mnogo je važno da znate da se sa tim decembarskim rasadnikom do jula može desiti da te biljke propadnu. Nekada u tim žardinjerama biljke jednostavno propadnu, pa smo onda u riziku. Recimo, meni je ostalo puno kupusarica i pored toga ću sejati majski rasadnik. Idemo dalje. Pozdrav, može li se u imunološki miks za paradajz umesto ambrozije uz ostale biljke staviti tekuće biljno đubrivo od azota i fosfora u njemu? Može. U omeru 10:1 i kako to napraviti sa ostalim biljkama. Pa ja ne znam s kojim su za paradajz, imunološki miks se može koristiti za sve biljke. Možda ovdje nije baš najbolje definisano pitanje. Ambrozija ima azot i fosfor i razumem pitanje, znači imaš tekuće biljno đubrivo na bazi azota i fosfora i želiš da ga koristiš umesto ambrozije. Možeš da ga koristiš, recimo, ako govorimo o razloženju 1:10, za imunološki miks možeš da iskoristiš litru ovog đubriva. Eto. Ako je to pitanje, nije dobro baš formulisano pitanje. Mislim na špinat, rukulu i takve biljke. Ovo je neko pitanje prethodno na koje se nastavljaš. Sad ja ne smem da se vratim zato što ne znam šta ću da napravim, koji cirkus ovde. Napravila sam 3 permamodela, zasadila prolećnu zonu i počela ubacivati kupusarice, paradajz i paprike. Volela bih nekako da ih dohranim. Šta bi bilo najbolje za sve? Ako su permamodelima, nije potrebna dohrana, ali recimo za sve, eto recimo na početku tekuće biljno đubrivo na bazi azota. Draga Biljo, kada da rasadim batat? Pa batat mora da se rasađuje kada je baš jako toplo, znači možda eto od 20. maja, eto.
Molim kako sada s vinovom lozom, mali su grozdići i posle današnje oluje, kako dalje? Pa ako je izlupana loza, tretman prvo kurkumom, drugo tretman juha od preslice i to 3 dana zaredom zato što je ona osetljiva i vrlo je moguće da se desi neka gljivična infekcija. Znači prvi dan kurkuma, koji sam spominjala malopre, drugi, treći, četvrti dan juha od preslice. Tamo imaš vremena da napraviš juhu. Sezonski tretman 1:5 razloženja. I u grmovima i na travi, ne znam šta ovo znači Monika, hvala svima na trudu i objašnjenju, ja prvi put sadim i to sam probala samo zato što je sve tako lepo objasnite. Hvala ti puno. Znate, u ovim komentarima postoji problem, a to je da oni podele pitanja na više i onda ako vam neko uleti kao sada, vaše pitanje je ostalo gore dole, tako da možda neka pitanja nisam dobro razumela, ali evo ja se trudim da svako pitanje pročitam. Pozdrav, dobroveče, evo jesmo još na dobroveče. Dobro, piva na aparatima. Da? Dobro, jesam ti rekao sad piva, jesam ti rekao? Danas tuča, sve je belo, hoće li paradajz u permodelima preživeti? Paradajz će preživeti, on će krenuti iz zaperaka, ništa ne brini. Kako se još rešiti puževa golaća, ušli su po cenu i jako ih je puno, imamo mnogo epizoda na temu puževa i 2 tribine, da se sad ovde ne zadržavam, biljke se moraju zaštititi. I recimo pokazalo se poštovanjima kao dobro posipanje permodela ljutom paprikom. Znam da nije to jeftino rešenje, ali jednom, drugi put se pospu, treći put ih već ima manje. Srdačan pozdrav, šta učiniti kada sam iz neznanja zagrnula krompir puno više od 10 cm do listova i on je sad jako visok i opet bi ga trebalo zagrnuti, brine me to što je jako visok. Pa ne treba da te brine, prvo nisi napravila grešku, ne moraš da ga zagrneš samo 10 cm, možeš da ga zagrneš i više. To je neki okvir, mislim, ne morate da se pridržavate toga kad kažem 10 cm. 10 cm je minimalna količina. Drugo, krompir će rasti jer on je puzavica, on nije porastao zato što si ga ti zagrnula, već zato što je on generalno će rasti. Tako da to ne treba da te brine uopšte. Moje iskustvo pokazuje da krompir koji jako raste, kasnije dospeva za berbu, ali da je obilan rod. Ćao Bilje, ja nisam u tvojoj grupi, ali evo me da ti se ja pohvalim, sad imam od svega i svačega i da nabrajam ono što ti sadiš, sadim i ja, odlično, majski rasadnik, imam 10 modela, jedan više, odlično. Hvala, baš je divno, eto, to je poruka, znači isplatilo se sve ovo. Da li je okej da, Dragana, ovde ti je prekinuto nešto. Draga biljka, grašak u saksiji je lepo procvetao, ali donji listovi iznad zemlje se suše. Da li je to problem? Ne, nije problem, to je uobičajeno, samo ih malo bolje zagrani zemljom ili travom. Aha, Dragana, idemo dalje. Da li je okej da zalivam krompir u svim fazama tečnim đubrivom od poponca dok ne nikne? Aha, kad je nikao, dok ne nikne, ne moraš, kad nikne, tada ga zalivaš tekućim biljnim đubrivom od poponca, može, odlično, imaš odličan resurs. Biljka, hvala za sve, imam projekat 18 gredica, pošto nemam neke presade dovoljno, a neke imam viška, šta može da se sad je umesto patliđana paprika, umesto praze luka crni ili beli luk, lagenarija na 15, dala sam alternativu, ne moraš da se sadi, recimo umesto lagenarije visoka boranija. Draga, ja sam u tim vodičima dala alternativu za recimo lagenarije, lufe, anske jagode. Draga biljka, napravila sam 3 permomodela po uzoru na tvoje iz poslednje objave sa pokošenim permomodelima, ali moje su orijentacije dobre na ovo se ponavlja, ovo smo odgovorili. Čime mogu da isprskam paradajz i papriku, već 2 dana pada kiša na njih, ne treba da se prska ništa, nisu ugrožene od plamenjače. Ja nisam našla seme suncokreta u poljoprivrednoj apoteci ili u prodavnici, ima kao hrana za ptice, jako lepo, Niko, tako je, to je odgovor Baštovanu. Pomozi mi savetom
Aha, imaš puno baš dobrog rasada. Draga Biljka, napravila sam 3 perma modela po uzoru na tvoje iz posljednje objave na pokošen perma modela, a moji su orijentacije istok-zapad. To smo odgovorili. To smo odgovorili. Iscepkalo se pitanje. Draga Biljo, kod nas je danas pao oštetio povrće, posebno krompir, šta prvo da se prska kurkumom? Pa ovako, nemoj ništa da odstranjuješ. Prvo prskaj kurkumom i nakon toga ćeš nakon 2 dana da vidiš šta treba, da li treba da se oreže neko lišće. Kurkuma je prva prevencija od plamenjače, ona je prva prevencija od virusnih, odnosno diže imunitet na virusne bakterijske infekcije i na gljivice. Znači, kurkuma je sasvim dovoljna. Šta mislite o upotrebi feramola? Imam ogroman problem s puževima, pa on je dopušten u organskoj proizvodnji, tako da se on može koristiti bez problema i koriste ga neki baštovani. Poslednjih godinu dana s jedne strane dvorišta se sve suši i truli, šta to može da bude? Pa pogledaj koje korenje biljaka ima u okruženju, kakve su podzemne vode, da li se negde voda zadržava, to bi mogao da bude problem, možda postoji neki koren nekog stabla koji crpi hranu. Ovako, imamo pčelarstvo, pozdrav Bilji i svim baštovanima, imam pitanje vezano za biljku rusa, imam je podosta u okolini, a jako malo znam o njoj, tipa kakav je resurs za kalijum, znači ti nju možeš da koristiš sada i za uslojavanje i za sadnju biljaka u resurs, recimo paradajz. Ok, hvala na odgovoru. Eto, cepka, da. Ona je upotrebljiva kao resurs. Ovde uopšte nije reč o tome da li je neka biljka toksična ili ne. Mada moram da kažem da većina biljaka za koje se objektivno misle da su toksične su zapravo homeopatski lekovi, ali ne pričam trenutno o tome i neću da ulazim u to. Već se priča o tome kako da se upotrebi biljka za resurs. Recimo bršanu, najviše komentara je bilo bršljan je otrovna biljka, ne sme se koristiti, odakle to ljudima ne znam, ali nije otrovna biljka, njemu su samo bobice onako otrovne, ali nisu ni one otrovne, one izazivaju stomačne tegobe. Tako da ovo je za resurs. Odgovaram na pitanje. Do kada trebamo zalivati prema modelu u kojima su biljke, na primjer krompir i luk, one se zalivaju, luk se zaliva 2 nedelje dok ga ne izvadimo, a krompir dok mu se ne osuši cima. Dok god ima cimu, odnosno list, on raste. Puno krompira mi sagnalo u zemlji, imao je klice, kupljen jeste u marketu, nije semenski, pa sigurno je do njega. Dakle, krompir nekada donese na sebi trulež, dakle bakteriju, nematodu, vrlo često je u pitanju nematoda, krenu klice, ali istrune u zemlji i treba da se koristi nematocid od kadifica. Da li se kupusarice mogu saditi na travi? Pa onaj sistem na travi ne mogu sadnice da idu, ali onaj sistem koji sam koristila sada, košnja, stajnjak, seno, idu kupusarice. A on je polutrava, to je zatravljen permamodel. Idemo dalje. Samo da vidim. Samo malo, otišla sam nazad. Gde sam stala? Nisam došla do napomene. Aha. Nekog ću sada preskočiti. Pivo, gde sam stala? Aha, evo ga, stala sam kod Ruse. Okej. A piva je zaspao. Da li su potrebne dohrane ako uslojavam biljkama od kojih se dohrane prave? Ne treba dohrana ako uslojavaš biljkama. Ne treba. Jer najvažnija stvar je da ti ne koristiš uzaludno vreme, nego da te resurse koje ćeš staviti u kante staviš
zapravo oko biljaka. Samo da vidimo gde smo stali. Aha, Luka se izvinjava, tastatura mi menja. Razumela sam, Luka, tvoje pitanja, ništa nemoj da se izvinjavaš. Kada ste u svojoj kući, a ovo tretirate kao svoju kuću, vi možete da grešite, možete da pišete naopako. Bitno da se mi razumemo, mi smo naši i najvažnija je stvar da se razumemo, da ovde budeš potpuno opušten, jer evo ovako, proslušanu travu ja sam sadio pored kulture po uzoru na video za zaštitu kupusarice za obilan rod, kako da ja radim kod tog tunela gde su rotkvice, kako kad stavim travu. Pa mislim, rotkvice ćeš da izvadiš uskoro, jel ti sada treba njega da zagraneš travom, jel tako? To je sada pitanje. Rotkvice bi uskoro trebalo, samo ih zaobići, eto. Možeš samo da ih zaobićeš kratko ili da dodaješ travu, a da rotkvice tebi vise iznad, jer ovde je reč o zagratanju. Patliđan iznikao 2 lista i stoji kao zaleđen, pa jeste, to je tipično za njega, on tako reaguje na presadnju, samo ga zalije kvascem. Dobro veče, dobro, idemo dalje, molim šta mi jede presadice, rajčice i bosiljka. Pa mislim, može da jede svašta, malo pre sam pričala o tome, ja bih morala prvo da vidim sliku, da bih znala šta ih jede, ali vrlo je moguće da jedu skakavci ili puževi. Dakle, treba da eliminišeš jedno od ta dva, a to ćeš eliminisati tako što izađeš noću, da vidiš da li su puževi, a skakavci uglavnom skaču u toku dana i posmatraj samo malo da vidiš šta ti jede te biljke. Uglavnom, repelent za skakavce je divlja nana, a o puževima imamo jako mnogo tripina, tako da eto, to možeš da pogledaš, jako mnogo saveta vezano za puževe. Do kad se postavlja pitanje? Do 9, završeno. Da li se može slama umesto sjena kojeg nema? Može, samo što se slama zaliva aktivatorom 3 puta u mesec dana. Pozdrav Bilju, šta da radim? Kupila sam vaš projekat 18 i neću stići postaviti sve. Ne moraš da stigneš sve, možeš da postaviš pola, možeš da postaviš trećinu. Jednostavno, projekat možeš da gledaš kao fakultet. Fakultet se studira. Dakle, kad se nešto studira, onda se radi polako i kako da kažem, jedan po jedan ispit se polaže, tako da ti i ovo možeš da postaviš u skladu sa tvojim vremenom. Recimo ti možeš da izabereš šta ćeš sada da postaviš i da u skladu s tim pratiš rotaciju na tim gredicama za narednu sezonu, a ostatak postaviš u narednoj sezoni. Nastavljaš normalno, znači pratiš rotaciju na svakoj gredici. Tebi je ispod svake analize upisana rotacija. Znači, analiza 1 ima rotaciju, analiza 18, analiza 2 ima rotaciju, analiza 17. Tako da samo pratiš rotaciju. Mi smo došli do pitanja, mi smo došli do kraja. Jer smo došli do kraja ovo pivo. Da li je kraj kad si napisao završena mogućnost postavljanja pitanja za večer? To je kraj. To je kraj, dobro, odgovorili smo na sva pitanja. Dobro, 10 do 11 je. Ovako, dobro ljudi, hvala hvala svima što ste ostali ovako kasno. Dobro, Luka, mi ćemo se pojasniti, vrlo moguće da nisam razumela to pitanje, najbolje, jer mislim kada se upućuje na nekakve analize, mi snimamo svaki čas i onda samo treba da napišeš koji je problem u pitanju, pa ćemo to da rešimo, jer ja sam shvatila, pošto vidim u komentarima ovde, shvatila sam da je u pitanju zagratanje, jer ako treba da zagraćeš krastavac i rotkvice ti ostaju, pored krastavca i onda pretpostavljam da se brineš kako ćeš, da li ćeš ih pokriti, uglavnom to nije problem, rotkvice će viriti iznad tog tunela. Uglavnom ljudi, hvala svima što ste ostali ovako dugo, što ste ostali do gotovo 11 sati, jer mi smo skratili mogućnost postavljanja pitanja kako bismo na vreme završili sve ove odgovore, jer ipak 11 sati je puno, sutra je radni dan, a eto, kao što sam rekla, vi ste vam puno pitanja postavili unapred, ja za 3 sata nisam popila gutlje vode i već onako otežano govorim, ali sam se potrudila da vam odgovorim na sva pitanja, dakle da ne bude
da smo neko pitanje preskočili, ja sam lično čitala sve na chatu, jer bi mi bilo žao da smo neko pitanje preskočili zato što ste se vi potrudili da ostanete sa nama ili da ovo slušate sutradan. Uglavnom, mi se vidimo ponovo za 2 nedelje, jer evo, sada se vraćamo ponovo u sedlo, svake 2 nedelje ćemo održavati live konsultacije, jer tek nama ide sezona, držite se, nema nikakve veze što su biljke trenutno oštećene i što je led, na neki način izlupao naše biljke, biljke se oporavljaju i morate da verujete u moć biljaka. Želim svima laku noć, mi se pišemo odmah ujutru u učionici, budim vas u 8, pa isključite vaše telefone, a nemojte nam šta zameriti, oboje vas pozdravljamo. Laku noć.